Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkaninfo. Moje ime je Đorđe Kišić. Naš današnji gost je Miloš Dragović, poznata beogradska faca i mogu slobodno reći jedan od beogradskih čuvenih playboya. Miloše, hvala ti što si gost u našoj emisiji. Bolje da naš vrati. Kaži mi, molim te, za početak, ti si postao onako viralan po jednom snimku gde voziš i istovremeno piješ viski. Šta se tu desilo? Ba, to je bila, brate, spontana priča s drugarom. Bili smo, vozili se po gradu, ja uzeo flašu, brate, on je u tom trenutku to snimio, kasnije mi pokazuje, ja sam taj snimak izbacio i sutradan vidim 100 propuštenih poziva od mame i vidim, brate, Blic, Kurir i sve ostale novine, brate, ono, kako vozim s jednom rukom, u drugoj ruci flaša, kasnije TV i sve ostalo, brate, što je došlo s to. Jel ti život inače tako? Pa jest, svaki dan je takav, brate, znači nije to uopšte bilo specijalno da bi to došlo do toga da izađe u novini ili bilo šta, to je bilo čisto slučajno, brate. Jel bilo još nekih tako situacija u kojima novinari nisu uspeli da odreaguju? Pa bilo je dosta toga, brate. Mislim, počeš od tih izlazaka, brate, što svi kažu bahaćenje na kvadrat i kako bi to još nazvao, brate, to prosipanje flaša, gde je jedna rečenica koju sam objavio prilikom prosipanja mojeta, mojet se ne pije, mojet se prosipa, gde su klinci počeli da kače kako prosipaju mojete s tom mojom rečenicom i naravno taguju mu s tom. Jel to je trend na društvenim mrežama, pogotovo klinci se snimaju kako po satu prosipaju? Da, to je baš trenutno aktuelno. Jesi ti to započeo? Pa mogu da kažem to sa tim moetom što je krenulo to i s tom rečenicom, to sam ja započeo. I onda su klinci nastavili i počeli da mi taguju, da mi šalju kako oni prosipaju, kako oni imaju piće za stolom, zovu me na video pozive, rođendane i tako to. A kako ti gledaš na to? Pa znaš kako, meni je to, brate, jednom trenutku nisam radio to da bi sada, kažem, postao nešto poznat po tome ili ne znam, to je meni bilo u tom trenutku je naišlo kao što, ne znam, nekom naiđe, brate, da tokom pesme koja ga pogodi slomi čašu i tako to, meni je to u tom trenutku naišlo, ja sam to uradio, brate. Međutim, oni su verovatno drugačije to shvatili i eto, ono, sve je počelo od toga. Kako izgleda tvoj prosječan izlazak? Pa, brate, kako bi ti rekao, ono, skupimo se pre grada u neki kafić, krenemo lagano za grevanje, kasnije se, ono, okupljamo u klubu svi za separeom i tu kreće haos, što bi se reklo. Kako izgleda to, taj jedan izlazak? Šta se tačno dešava? Pa, čim dođemo u separe, odmah se zna šta se pije, mi uglavnom pijemo tu votku, naručimo votku, uz votku naručimo neki šampanjac i tu kreće, ono, početak večeri. Svi se zalivamo sa votkom i šta bih ti još dodao na to, uglavnom svaki izlazak je, brate, otprilike isti, brate, zna se gde smo, uvek imamo glavni separe, brate, svi nas poznaju po gradu i to je to, brate. A kaži mi, kako je uopšte došlo do toga da ti kreneš u tu vrstu provoda? Da li si od uvek tako mogao? Od uvek sam tako, samo što jedan deo života nisam toliko bio aktivan na društvenim mrežama i nisam to kačio toliko, to je krenulo možda zadnjih godinu i po. I onda su klinci videli te neke fore, pokupili, svidelo im se, a i kontam da bi ono, svaki Srbin ili svaki, što bi rekli, Balkanac, volao da živi takav život. Tako da smatram da s jedne strane ih i razumem što vole to što im se svidelo to. Tako da sve je to opravdano s njihove strane. Koliko se tu potroši za veče? Pa ima različitih izlazaka, brate, od 200, 300 do 500 hiljada, zavisi. Razlikuju se izlazci, ono, nekad bude i 1000, nekad bude 500 evra, ali bude dosta jakih izlazaka. I koliko tebi mesečno treba para za izlaženje? Pa za izlaženje, brate, da te ne lažem, desetak hiljada. Desetak hiljada evra? Da. Da, otkud ti tolike pare, to znači da ti 120.000 godišnje, 120.000 eura godišnje... Dobro, neki mesec bude manji, ali da kažem u proseku
kako se zove, to jest ne u proseku, nego kako da kažem, 10.000 ono da upotpuni ceo mesec što se tiče svega, izlazaka, hrane, razumeš? Mhm. Pa prirodno se postavlja onda pitanje otkud ti tolke pare? Za sebe bi ukratko rekao samo mladi biznismen, ništa više od toga. Dečko uspon. Dečko uspon, bez Dobar. Padova, za sad. A koliko ima u Beogradu momaka usponu, sad u odnosu na neka možda prošla vremena? Pa ima ih dosta, po meni dosta više nego ranije. Mhm. Barem koliko ja vidim, ne znam, nisam mogao da kažem kako u tom vremenu bilo, ali danas su aktivnije te društvene mreže, tad ih nije ni bilo, pa može više da kažem da se vidi. Tad je možda neko imao mnogo više, ali se nije znalo i videlo kao sad. Mhm. Ali bih isto hteo da dodam da mnogi ljudi izbacuju nešto što uopšte ne žive, izbacuju tuđe storije, tuđe objave, što je po meni ono jedna vrsta debilizma, brate, ne razumem poentu toga. Mhm. Ako me razumeš, znači ono, šta imaš ti od toga što ćeš ti da okačiš u mojoj storiji, da neko misli da si ti, razumeš, bio u tom društvu ili da si, ne znam, imao za stolom to, to i to, nema nikakve poente. Uh-huh. A, kaži mi koliko toga zapravo ima, koliko toga postoji ljudi za koje svi misle da pa su... Pa iskreno, ja bih rekao 80%. Uh-huh. Jer imam, znači, starije, ozbiljnije drugare koji su... mnogo uspešni momci i sve to koje u maltene uopšte ne zanimaju te društvene mreže, ne kače to, a u stvari imaju mnogo više i mnogo više troše od ovih što se predstavljaju kao da troše, a u stvari nemaju ništa, brate. Uh-huh. A kako to, kad uzmemo i povežemo sa ovom, ajmo reći, neo-rap ili neo-R&B scenom, sa ovim popularnim sad pesmama koje se slušaju, da li izvođači te muzike zapravo žive tako kako to opisuju u pesmama ili ne? Ne. Mislim da većina ne, ali sve to što ide uz te pesme, većina mladih bi voleli tako da žive i oni kroz neki taj, da kažem, kroz njihov taj pogled na svet, na izlaske, putovanja i sve to šta klinci žele i na šta se lože, oni kroz to nešto prave tu neku vrstu muzike, mm-hmm. što kasnije postaje hit. A da li si ti sretao neke od njih na splavovima i po klubovima? Misliš na te pevače i to? Da. Pa jes, sretao sam dosta njih. Mm. Ja bih hteo da navedeš neke ili pak... Pa, najviše slučaje sam sretao Gastu, za koje je stvarno ono legenda, da kažem. Sve najbolje mogu da kažem za njega, par puta smo tu popili piće, sreli se u klubu. Stvarno ono, okej, okay, ali da kažem, nismo drugari, ali... Znamo se iz tih nekih izlazaka, ono, sretnemo se, redovno. Uh-huh. A ovi ostali? Pa, što se tiče ovih ostalih, imam par drugara koji su poznati pevači, s kojima sam dosta dobar i uvek sam stvarno ispoštovan od strane njih na kojim god nastupu da su, to jest gde god da nastupuje, da sam ja pritom u tom trenutku u tom klubu, diskoteci, i budem ispoštovan maksimalno. Uh-huh. Naprimjer, Sloba Radanović, Uroš Živković, i eto, njih dvojcu bih izdvojio. A da li ima i onih pevača koji zapravo, kako ti kažem, traže neki vid ono sponzorstva od tebe zato što su poznati pa misle da zbog toga treba da im plaćaš pića i tako dalje? Da li se dešava i to? Pa ima, bila je jedna situacija, ali ne bih imenovao tog lika. Kasnije smo se skontali skroz i ono, da kažem, sad smo dobri drugari i to, bilo je toga. Ali on je sad takav sa svima i onda nije to ništa novo za njega i mislim, malo te ne ceo grad zna, ali ipak ja ne bi da budem ja taj koji je to rekao. Uh-huh. Uh-huh. A kaži mi, koji godin obično kad uzmemo recimo ne tebe i ljude uglavnom se pareju, nego ove obične ljude koji idu na splavove i u klubove, kojih su oni godina, kakvi su oni, kako oni gledaju na tebe? Pa iskreno, kako ti kažem, gledaju kao na nekog idola, neku vrstu idola. Priđu, slikaju se, sednu, pitaju da li smeju da popiju piće za mojim stolom, tačnije, se parevam. I ono, gledam stalno ono čim vide, razumeš, odmah dođu, pitaju za sliku, gde god, znači, gde god sam bio, ne postoji grad u Srbiji, da kažem, bivšoj Jugoslaviji, gde sam, ono, boravio, da nije neko prišao da se slika, brate. Mhm. A da li tu ponekad dolazi, pošto to je onako opšte mišljenje, da tu dolazi jako često do problema?
upravo zbog te zavisti oko, ono, neko zavidi nekome zato što je ovakav, neko je naručio više, neko manje. Kako pa, si? Znaš kako, iskreno, nisam imao takvu situaciju da ja to vidim da se to meni dešava, ali bilo je situacija gde su ljudi mislili, na primjer, ovo sad nema veze s ovim pitanjem, mislim, i ima i nema poruka na Instagramu, pošto mi stiže uglavnom u zahtjevima. I uzmem neko, napiše mi, alo, istripovani debilu, i ja namjerno uzmem, napišem, hvala, brate. I on odmah, ja, brate, izvini, nisam tako mislio, mislio sam da nećeš nikada mi odgovoriš. I onda razumeš, tu kreće, ti si moj idol, ovo, ono, a do tog nekog trenutka kao, razumeš, sve najgore. A ovako u klubu ne. Znači, u klubu se ne dešava to da dve ekipe... Dešava se, ali ja nisam primetio da je neko to prema mojoj ekipi, znači, da se tako poneo. Da je kivan, što je, razumeš, kod nas, za stolom, svašta nešto, a kod njih ništa. A da li, tu ima i neke vrste dokazivanja, ono, ko naruči više, ko popije više? Pa, znaš kako ja ti kažem, iskreno, meni šta u tom trenutku dođe, mogu da izađem iskreno i sam sa jednim drugarom ili malte ne sam da naručim dve flaše, a može da mi dune da naručim, lupom, 10 flaša. Znači, uopšte nema veze za dokazivanjem. Dokazuješ se par puta, ljudi vide ko si, šta si i to je to, sve ostalo je posle, vrate, ono kakav stvarno jesi. Sem ljudi koji naravno se predstavljaju kao ono što nisu. Da. A kaži mi, zbog gledalaca, koje si ti godište, kad si uopšte počeo s tim? Ja sam 95. godište, ceo život, znači ono, od kad znam za sebe, sam volao takve izlaske, međutim, postoje jedan period u mom životu zbog jedne osobe, zbog koje nisam kačio tako nešto. I onda kasnije, kad je to sve krenulo, sve je ispalo, razumeš, ono, razumeš, javljanje tih klinaca, brate, javljanje na tim društvenim mrežama, uživo da prilaze i tako to, brate. Inače, ceo život, od kad znam za sebe, brate, od kad izlazim, ništa se nije promenilo. A kakav je odnos tih društvenih mreža i izlazaka? Da li su ljudi zapostavili izlaske uopšte zbog društvenih mreža? Pa, znaš kako, brate, to čim se izađe, čim stigne, ono, da kažem, mislim, prvenstveno, evo ja iskreno, to se odmah objavi, generalno, ali ja to iz neke, da kažem, navike. A drugi ljudi, razumeš, uzmu, priđu, razumeš, lopam, slikaju se, ulete, snime moje story, samo odu i kao bili su sa mnom u izlazku. Tako da mogu da kažem da su dosta uništili, jer su svi na telefonima, nastup, lopam, ne znam, pevaca, Lukas, gde bi trebali ljudi da slušaju tog čoveka, razumeš, koji stvarno zna da peva i koji je ono, da kažem, godinama u tome. Oni dođu, brate, i drže telefone, mislim, razumeš, generalno, ono, većina smo takvi. Tako da dosta toga je i pokvarilo, da kažem, izlazke. A kakve devojke izlaze na splave? I u klubove? Pa ima kvara. Svakakvih, ima, brate, i sponzoruša, ima i devojaka koje uopšte nisu u tom setu, koje su skroz normalne, koje uopšte to ne zanima i koje su ono, baš ono, odvojene, isključene, brate, razumeš, odvojene od tih separeja, skroz ono, same za sebe. A te sponzoruše, ono, to se na kilometar vidi, brate. Po čemu? Pa vidi se odmah, brate, razumeš, dođu, gledaju te šta nosiš, šta imaš na sebi, razumeš, koliko je ima pića za stolom, šta se pije, koliki su računi, mislim, to se odmah vidi po stolu, brate, šta je u kibli, brate. A kako to sad funkcioniše, da li postoji neka razlika između prostitutki i sponzoruša? I koja je razlika, kako se to... Pa iskreno mogu da ti kažem da možda čak i ne. Tu je neka sličnost, jer jedni i drugi gledaju pare. Tako da mogu da kažem da je to malte ne isto po meni. Trenutno. Možda ranije nije bilo tako, ali sada mi je to skroz isto. I jedni i drugi su tu s tobom zbog para. Tako da... Da, ali jel se de, kako to funkcioniše? Da li ti možeš i smeš da njoj odmah kažeš, evo ti toliko i toliko za toliko i toliko? Ili je to više pa, da... Pa, znaš kako, ima koje se foliraju, razumeš, ovo ono, a kad ju ti da, ono, daš do znanja koliko je sati, ona se naravno vrati i to sve ide svojim tokom, brate. Tako da nema tu pravila. Drže do sebe, do nekog trenutka, dok kad vide da si ih malte ne skroz, ono, otero, onda se vraća. A kako to, kako se tu kreću u cene? Pa, brate, ima raznih, ima od 500, 2000, znači razne. A koja je tu razlika u kvalitetu? Pa to one sebi drže neku cenu, brate, i to je to, one misle da toliko vrede, a u stvari su sve one iste. A da li se dešavalo, naravno ne moraš imenovati, ali
Da li se dešavalo da naletiš na neke poznate devojke? Pa jest, dešavalo se. Ono, više puta se dešavalo i bilo je tu nečega, da ne kažem sad, i da ne pričam, ne bih, kažem, što kažeš i ti, ne bih ni imenovao, ali bilo je. A ko, iz kog milija su obično te devojke, odakle one tu? Pa, vrate, kad bih počeo da pričam, već bi se znalo i o kome se radi, jer sam već s nekim od njih su me i sretali po gradu, tako da uslikan sam par puta, pa ne bih da spominjem, već bi se znalo, vrate. Ali ono, pretpostavlja se, mislim, evo ja ne znam, nisam vidio ni slike, ljudi pretpostavljaju da su to pretežno devojke iz reality show programa. Pa dobro, ima i njih, brate, ima i njih, ali one su mi nekako, ono, bukvalno odu tamo, brate, izlaze iz tog realitija, kao neke, ne znam, poznate, mislim, ima neke koje znam koje su stvarno na mestu i koje su stvarno, da kažemo, tiše tamo samo zbog para, a ne da izađu kasnije i da glume neko ludilo kao da ceo život žive takav život. A pritom, tek su počele to kad su izašli iz realitija. Jer su našle i sponzore i, da kažem, zaradile su neku lovu i tako je to i počelo. A kako ti gledaš na to, ovaj, što si ti klincima idol? Da li misliš da bi tako trebalo da bude? Pa znaš kako, mislim iskreno, to jest ne mislim, znam da generalno ne bih trebao da budem idol. Razumem ih zašto im se sve to sviđa, jer ja kao klinac sam gledao, samo mene su možda neke druge stvari lupam privlačile, ali u potpunosti ih razumem da im se sve to sviđa, svako bi volao da živi takav život. Da malo te nešto manje radi, da što više ima. Tako da, ono, razumem ih u potpunosti. Da, a kaži mi kakva je moda na, ovaj, u takvom društvu, šta se nosi? Pa, brate, misliš od garderobe, misliš da, markir? Da. Pa, uglavnom Discord stvari, McQueen i tako to, brate. Uglavnom ta Moncler i to je to, brate. A kaži mi, da li kad pogledaš ovako malo retrospektivno, pošto kažeš da si ceo život u tom načinu života, kako vidiš razliku između, recimo, vremena od pre 5-6 godina, možda 7-8, i sad? Da li se to promenilo? Pa, promenilo se samo zbog društvenih mreža. Zato što sad, na primjer, neke stvari koje tad nismo videli, pošto ne znam prekoliko je lupam Instagram postao, da kažem, aktuelan, pre možda 2 godine otprilike TikTok, sad ne znam tačno, i onda su ljudi počeli više da kače i razumeš, neke stvari si video više nego što si mogao ranije. Jer ovako samo što si mogao da sretneš po gradu i vidiš lično, ovako vidiš i preko interneta. I onda praktično nemaš potrebe da izlaziš, jer... Bukvalno, ako te ne zanima tvoj izlazak, brate, možda sediš kući da gledaš drugi kako piju, brate, preko društvenih mreža. Da, ovaj, ali da li je to malo u nekim slučajevima nelogično, zato što znamo da je cena, recimo, nemam pojma, votke, recimo, po čaši je 500 dinara. Čaša jedna košta 500 dinara minimum, u najgorem slučaju. Da, da. Ovaj, da li ti je neka to malo, kao irealno, ja dajem za nešto što košta 2000 dinara, ja dajem 22000 dinara? Pa ne znam, znaš kako, nikad nisam, ako mi veruješ, gledao koliko šta košta, brate. Ako mi se nešto svidi, znaš, nije ni da se hvalim, niti tako nešto, nego jednostavno, ono, uvijek sam gledao da imam za to što mi se svidi, razumeš, da ne razmišljam koliko košta. Nego, brate, ono, daj mi to ako imaš, ako ne, daj mi nešto drugo i to je to. Lupam, pošto pijem uglavnom vodu. Jer u većini slučajeva ili imaju Grey Goose ili Belvedere. Ako nemaju Grey Goose, daj mi Belvedere i to je to, ne zanima me koliko košta. A ovaj, isto je popularno mišljenje da su ti momci koji tako žive tim načinom života takozvani žestoki momci sa beogradskog asfalta. Da li je to tako? Kaki su to momci? Pa, znaš kako, opet moram da kažem da se neki predstavljaju tako, a da nisu, i tako da je uglavnom većina tako, 80% slučaja. Tako da smatram da manjina se nema ih toliko na društvenim mrežama. Mislim, i ima ko jeste, a ko nije, razumeš, prikazuje totalno drugačiju sliku o sebi. Što bi volao da jeste, a nije. A zašto oni to rade? Pa, oni se lože na taj život i voleli bi da mogu da to rade, ali nemaju petlju, nemaju srce za tako nešto i onda im je lakše da okače nešto, da ljudi misle to.
A u stvari, s druge strane... Pa, mislim, ima momaka, razumeš, i ekipa koje stvarno jesu i okače i to su, a ima i, kažem ti, ovih lažnih. Pošto ja imam više, imam dosta drugara i imam baš tu jednu ozbiljniju ekipu s kojom izlazim i ono, mi generalno tad ne kačimo ništa, budu računi dosta veći. Jednostavno, oni nisu u tom fazonu i ja poštujem to, ali su ono ozbiljni momci i to je to. A kako to prepoznati, recimo? Vidim na društvenim mrežama, nemam pojma, tvoju fotku, gde si, kad si negde si to, ono, u izlasku nešto radiš vamo tamo i vidim od nekog takvog momka. Koja je razlika tu? Kako ja mogu da procenim koja je razlika? Pa znaš kako, iskreno dosta teško, ali mogu da ti kažem, sad opet ne bih da uvredim te neke, jer ih ipak poznajem, ali imaš ti, na primjer, dosta tih promo flaša. I tačno vidiš da neko ko svaki dan izlazi i ima te promo flaše za stolom, sutradan ga vidiš, ode negde na putovanje i pitaš se gde ti je barem jedna flaša za stolom. Ili, na primjer, u mom slučaju, evo, ovo leto baš bio sam u Budvi, ima se situacija gde sam sedao sam. I za mojim stolom, razumeš, imam 600-700 evra, ja sedim sam na plaži, naravno priđe neki klinac, sedne, slika se, kasnije mi priđe, dođe neki drugar koji na kraju me sutradan pitao kao, brate, ti poznaješ ovo što je ugliko? I rekao, ne, nemam pojma. Kaže, brate, lik je sedao 2 sata s nama i snimao storije tu. Znači, hoću da ti kažem da sam sedao sam i nije imao ko drugi da plati to se mene. Razumeš šta hoće ti kažem? Dok oni, na primjer, ono, crtaju se njih 20, tu se previ pip za 200.000, brate, što je smešno. A kaži mi, šta se dešava sa famoznom Budvom tu? Svi vole da idu... Pazi, meni je Budva, razumeš, kad mi neko jednom priliku napisao kao, brate, ti svaki godin ideš u Budvu, mislim se, druže, a ti jednom dodeš u Budvu, kako sam ja otišao svake godine, veruj mi da ne bih želeo da je promeniš ni zašto. Pare koje sam potrošio u Budvi, mogu sam da odem iskreno na 7-8 letovanja i da kažem, bio sam ovamo, ne znam šta, razumeš, ali meni je Budva zakon, otišao sam zbog provoda i baš zato je Budva, ono, mislim, svi znaju najjače po provodu. A kaži mi, da li bi naveo neke klubove, možda koji su ti onako ostali u sećanju odatle, pa ćemo onda pređemo na klubove u BG-u i njihovu malu istoriju. Misliš iz Budve? Da. Pa mogu bi da navedem Omniju, Top Hill, uglavnom to mi je ono da kažem baš Top Hill pogotovo, ako je neko jako gostovanje i kad je puno, onda to je Top Hill je ono broj 1. Kako izgleda već u Top Hillu? Top Hillu ti je ono da kažem najjače, zašto je to ogromna diskoteka gde prijema ogroman broj ljudi, samo bitno je da je jako gostovanje da bi popunio taj broj ljudi, da ne bude ono poluprazno, jer onda bude malte ne ono neka smešna vrsta koncerta, razumeš, i nije to to. I da, zaboravio sam Hajd, koji inače druži moj drugar u Budvi isto, ali radi samo do jedan, isto top mesto. A Trocadero? Trocadero je srušen i ovaj, kako se zove, našetan. Ne, mislim, nekad, pošto je to jedan... Trocadero sam najviše volao, da. Trocadero bi otvoreni i zatvoreni. Znači, to se znava, prvo otvoreni i onda zatvoreni. Tad sam iskreno izbjegavao Top Hill, zato što je Trocadero uvijek bio puno, zagarantovano. Tako da, tad sam bio najviše u Top Hillu. Uvijek, izvini, u Trocadero. A tamo je postojala, to je bilo onako i u vestima svuda i to su ljudi gledali ovako i onako... Postojala su ona takozvana postolja koja se dižu, pa što više naručuje, što se više tvoji separe diže u odnosu na ostale. Ja, znaš da toga se ne sećam iskreno. To ili da nisam vidio, ali nemoguće da nisam vidio, ali evo iskreno ne sećam se. Ne znam da li je. 100%. Možda nije Trocadero, zato što je bilo i onaj Majne, to isto, to je držao jedan moj drugar. I Rafaelo, pored. Da, ali to su bili, da, pošto je to bilo na šetalištu, mislim da je baš bio Rafaelo. Da, upravo si, pošto to su bili, ne znam, 5-6 tih kao na šetalištu. Sad je sve to srušeno. A kako ti gledaš na taj fenomen, recimo, to baš da se pokaže ko tu najviše ima? Pa ne znam kako ti kaže, možda... Ne znam, meni, nemam želju da se dokazujem nikome, da se takmičim ni sa kim, ono, hoću da to za mojim stolom bude onako kako mi dođe u trenutku kad sednem u separe. Možda se deći da sednem i da kažem daj mi 2 flaše, popijem i pođem ili popijem jednu drugu prostu i mi ćao. Nema, razumeš, pravila. Da sad kažem, ej, izlazim i da trošim milion. Mislim, svi zajedno, ne ja.
Nikad nije bila ta priča kao ajmo večera za potrošimo milion, ne, nego ono kako nam dunje kad sednemo, dogovaramo se i to je to. A zašto, zašto se prosipa kad neki drugi ljudi jedva plate dva pića? Znaš kako, i to je isto ono, dođe mi u tom trenutku, pogotovo što iskreno ono, rekao sam moje ce ne pije, moje ce prosipa i to je ostao neki, da kažem, sad trenutni trend što klinci kače i to generalno ono, slabo i pijem. Uhum. Tako da to je ta neka, ono, moje ti je bukvalno tu za ukras. Da, a ovaj, primetili smo da moje i po tekstovima ovih savremenih pesama, a i po ovaj, spotovima se često prikazuje, kaže mi, da li su te flaše uve iz spota otvorene, da li se otvore ili se vrata? To sam teo da kažem, dobro si me podsjetio, pošto sada se prebacima ima veze s tim, za spotove, ajde manje više, oni koriste to generalno za spotove, ali imaš ti likove koji, na primjer, naruče 40 flaša, otvore 3, časte konobara 100 evra i ostalo, razumeš kako se zove, vrate. I onda ispadne, ovi su potrošili 20.000 evra, potrošili, ali ono, nikad. Razumeš, nego ne znam šta im to znači, ono, neko kurčenje u prazno, brate. Kod mene uvek za stolom sve otvoreno, što se vidi na kraju i prosuto, znači nikad ne ostane ništa u flaši. Aha, jel, a kako se to prosipa? Jel se prosipa ovako ili se prosipa obavezno po satu ili... Ne, brate, ja po satu nikad. Možda jednom, dva puta. I to da mi je neko drugi da sam dao nekom da prosipi. Znači ja sam po svom satu nikad nisam prosipao i tako da ono, nikad. Ja izbjegavam to, meni direktno kiblo i to je to. Čak se dešavalo da naručim samo moje da ga prospem, da se konobar u tom trenutku zbuni, da mu nije jasno šta se dešava. Ja ga naručim, prospem i odem iz kafića. Kako konobar reaguje? Zbunio se zadnji put, evo kad sam me naručio, on mi je donio i rekao, brate, daj, otvori mi da ga prospim, ali obavezno okreni ka meni da se vidi kako otvaraš, jer ima debile koji pišu, sipo si vodu, je rekao, pa druže, kad je voda počela da peni, brate, prospim, i on kaže, pa ja moram ovo da ti naplatim, rekao, pa normalno da ćeš da mi naplatiš, daj mi da prospim i ja idem kući. I on ono zbunjeno, naplati i ja ćao, brate. E, kaže mi, da li tebe kad ulaziš u klub, pitaju za uslov? Mene ne, nikad. Nemam uslov, nigde. Niti me igde pretresaju, niti ono uvijek ulazim ono, i preko reda i nikad ne čekam red. Hteo, ne hteo, znaju me, pozovu me preko reda, samo pitaju ko je s tobom, da taj neko prođe sa mnom i to je to. Kako izgleda taj uslov, koliko, šta je, da objasniš možda za starije gledaoce, šta je to uslov? Pa zavisi od separea, brate. Imaš uslov koji ispunjava, razumeš, da potrošiš, da kupiš tačnije 3 flaše, 5, 10, zavisi gde si, razumeš, gde se nalaziš, ali generalno mene svi znaju i znaju koliko para ostavljamo i ja i moja ekipa, tako da baš retko kad imam uslov, skoro nikad. A kaži mi, ovaj, ti si... Nekoliko puta, mislim ne nekoliko puta, stalno praktično se slikaš sa još nekoliko tako ovaj, poznatih gradskih glava. Naprimer, ljudi sad najčešće u poslednje vreme pominju Panića. Paniće, to jest da. Uroša, da, Uroš. Naročito. Kako ste se upoznali, kako je to krenulo? Pa sve je to preko nekih, uglavnom, zajedničkih drugara, onda se dodatno preko njih upoznaš se još nekim, oni preko mene, nekog drugog i tako se, da kažem, ta poznanstva, brate, ono, nastavljaju, brate. Oni preko mene upoznaju ove moje, ja preko njih neke njihove i tako. U krug, brate. Da. Ja bi mogao da mi ispričaš neku anegdotu, tako nešto, nekog bahaćenja. Pa bilo ih je dosta, ne znam šta te konkretno zanima, brate, šta ti ono najviše... Nešto možda smešno što je ostalo tebi u pamćenju, tako nešto. Pa, smešno je bilo, ne znam, na primjer, polivanje ovog jednog drugara i ono, kad smo mu sipali, ono da se umiva sa muetom, ali ništa naročito smešno, ali on je takav lik da ima tu neku smešnu facu i onda kad njemu to, ono, daš da on to, razumeš, uradi ili da mu se prospe po glavi, razumeš, ali ništa ono naročito smešno, ono. Ali to je da kažem, pošto je takav lik sam za sebe smešan i onda dodatno to uz njega ide, ono, i onda izađe on u novine poslije kao bahati momak, kao umiva se muetom, prosipaju mu po glavi ovo, ono, i tako to. Jel bilo još nečeg takvog, pošto su te ideje, taman pomislimo da smo sve videli,
I onda se desi neka veoma, veoma kreativna ideja za bahaćenjem. Pa ne znam, brate, cepanje para. Da, to ne znam, meni možda je malo nekad i seljački, mislim možda malo više, ali meni kažem, ne znam, u tom trenutku naiđe to, ja to uradim i to je to. Ali imaš snimke neke gde si cepao pare? Imam, to je to. Dobro, to možda ne bismo ni trebali da pričamo, jer je to valjda krivično delo. Pa, vidjeli su već, tako da... A ako nisu do sad ništa rekli, neće verovatno ni od sad. Imam. Koliko para se tu pocepa? Pa, zavisi, 50, 100, bilo i 500. Eura? Da. Ali dobro, to je strana moneta, to sme da se cepa, ja mislim, to po našim dinari ne sme. Naše slab. Da, to nije toliko da. Ono... A kaži mi, kako si ti odrastao? Da li si uvek imao para, ceo život? Pa da, mogu da kažem da, pošto ja inače dolazim iz Kladova, brate, tamo sam rođen, mogu da kažem da sam među svim mojim drugarima uvek imao najviše i da sam gledao da uvek, razumeš, idem ka tome. To me je zanimalo, znao sam da nikad neću ni za kog da radim i to je to. Sam na svoj gazdu. Da, da. I ispričaj mi malo životni put tvoj, kako si... Pa to je sve spontano krenulo, brate. Ne bi baš, mislim, toliko zalazio u to, mogu samo da kažem da sam sad u usponu i da sam zadovoljen trenutno i da bih volao da tako ostane i da bude naravno sve bolje. A kaži mi, kad uporediš to kako ti živiš svaki dan i kako je stanje u ovoj državi, do kojih zaključaka dolaziš? Pa, znaš kako, ja iskreno to ne osetim, ne primetim, čujem ono, kad na vestima, vidim po nekim objavama što izađe, ono, pošto i dalje imam i Facebook, koje mislim da će i ne koristi, ali izađe mi, ne znam, neka vest. Ne znam, ja nisam još osetio na svojoj koži i nadam se i da neću i vodim se time. Ali kako, ono, jel ti neko nekad zameri kao, pa, ono, ako ti izađeš i pocepaš prosečnu platu srpsku? Pa, bilo je toga, čak i od strane nekih drugara, ali, kažem ti, popijem, najđem i u tom trenutku, razumeš, da to uradim i uradim ne sad, zato što sam kao pre grada smišao, evo da, pa baš kod toga, jednom prilikom jedan klinac mi prišao i pitao me, brate, kako da izađem u novine, kao, ti si izašao par puta, ovo, ono. Ja rekao, brate, veruj mi, ako mene pitaš, nemoj nikad ništa da radiš da bi to bilo, razumeš, samo zbog toga. Uradi nešto što te u tom trenutku ponese i to je to. Nema šta da ti to nešto radiš isključivo zbog novina. Ajde da pričamo malo o ovim beogradskim klubovima i splavovima. Koji su tebi onako, pravimo reklamu, ali nema veze. Ko je najbolji, da kažeš? Pa što se tiče splavova, mogu da izdvojim Leto. Freestyler je sad malo ono, u suštini Leto bi najviše izdvojio. Leto je ove godine baš bilo ono prejako. Tag i to je to što bi baš izdvojio ono, od, kako se zove, splavova, ta dva splava, baš. A od klubova Hype i Kasina, ubedljivo. To je ono broj jedan, mislim oba, ne mogu da izdvojim, znači oba su broj jedan, možda Hype malo kao bolji, ali pošto sam manje izlazio, više sam u Kasini, ali oba, da kažem. Ubedljivo misliš da su? Da, ne bih menio uopšte. A kažu mi, da li ima i nekih klubova koji su, imaju nekako veliku tradiciju, ali su se nedavno zatvorili? Da li se sećaš nekih klubova koji su se zatvorili, koji su prebili dobri? Sećam se jednog splava, tačnije, Blejvoč. To mi je, da kažem, prvi splav na kom sam izašao i to je možda bilo 2013. Tako nešto. I bio je odličan splav, znači, stvarno je bio top, ja sam baš volao tu da izlazim i evo, on se zatvorio. Mislim, nakon toga je prvo promenio ime kao stari Blejov, ono, i kasnije se skroz zatvorio. On je baš bio top splava. Nešto su ga vraćali. Da, ali više nikad to nije bilo. Pa bio on onda na to mesto, ona na kafana, na vodi kafana. Da, on je prvo bio s ove druge strane, pa da, sad je na vodi kafana, da. Jel to radi i dalje? Ja nemam pojma. Radi. Radi, ali bio sam dva puta možda. A šta čini splav ili klub dobrim? Pa najviše ta atmosfera, brate, enterijer, brate, razumeš, ljudi koji dolaze, ali uglavnom taj neki enterijer i vrsta muzike koja se pušta.
A kako to, kako funkcionišu ti ljudi, ovaj, oni su isto, oni, o njima se ne priča mnogo, o promoterima, o ekipama koje rade na splavu, kako, kako... Pa znaš kako to funkcioniše, brate, imaš uglavnom na svakom splavu, mislim ne na svakom, ali uglavnom, lupam 4-5 promotera, koji razumeš dovedu svoje ekipe, devojke pozovu, naravno, da bi, razumeš, to bilo upotpunjeno i onda, brate, automatski ti popuniš 5-6 separeja, brate, gde kao blješte te flaše i to. I odmah ljudi kad ulaze i vide, brate, da su 5-6 separeja već puna, automatski se puni, brate, klub, što meni i ono, i nije baš nešto. Ali tako funkcionišu ti neki splavovi. Ne bih navodio, ali... Da, da, da. Mislim, u principu svi funkcionišu tako. Pa ne, ne. Neki, nekolicina, mislim, za koje znam, ono, izlazim na sve te splavove, pa znam. A, ovaj, a kakav je, kako bi, kad bismo uporedili, recimo, Beograd sa nekim evropskim, ne znam, gde si sve bio po Evropi, da li si bio negde po Evropi, poredio? Bio sam u Austriji, bio u Nemačkoj, Italiji. Pa, znaš kako, iskreno, Beograd je broj jedan, mislim, ono, za sve te gradove. Izlazio sam po Beču, svim našim klubovima. Generalno, jedino sam tamo od stranih zemalja, da kažem, izlazio s svim našim klubovima, ali nije to to, nije taj mentalitet. Tamo su ljudi, ono, drugačiji, bukvalno, oni žive za petak i subot, oni nemaju život. Pošto sam živio, inače, godinu dana tamo. Oni nemaju život, brate, oni rade za, mislim, rade i onda žive za petak i subot i sve tako. Da su sad počeli da se vraćaju čak u Srbiju, koliko im je tamo dobro. A da li je to čudno, da li to nenormalno ili je to normalno što se kod nas izlazi utorkom? Pa znaš kako, kod nas je to uvek bilo normalno. Drugim ljudima je nenormalno, ali Beograd je uvek živeo, znači ono, kao Srbija nema para, u stvari ono, u Beogradu se svaki dan izlazi. Tako da s jedne strane kad ljudi gledaju iz sveta, možda njima nije normalno, ali nama bez toga Beograd ne bi bio totalno realno. A ovaj, da se vratimo sad na ove malo beogradske klubove, da li se sećaš, evo postoje neki koji rade i dalje, ali ljudi za njih pričaju da nisu kao što su bili nekad, na primer Stefan Braun. E, na primer za Stefan Braun ne mogu da kažem ništa zato što loše, tačnije. Zašto ja uvijek završim u Stefan Braun na kraju. Znači, to je ono, čak nekad i od početka večer, meni je Stefan Braun prejak klub. Nekima se možda ne sviđa, razumeš, podu negdje dalje i tako to, ali ja redovno kad rade klubovi, evo sad se uskoro otvara opet i prvom priliku ću dodim tamo. Ovaj, a kaži mi, teatro je isto bio, on se teatro sad XO. Da. Pa, znaš kako, nekako, okej, je on napravljen, ali nikad nisam vidio da je napunio, razumeš, da je bio pun i onda mi nije to kad nije pun klub. Inače, ovako, kao klub dobro izgleda, ali džabe kad ne napuni, razumeš, lokal i onda, ako nije pun lokal, nije to. A, ovaj, je li ima još nekih, na primjer, da li ima više, da li su u potpunosti nestale prave kafane i kako gledaš na taj odnos, pa, ono, kafana, kafanica... I jesu, nestale su dosta, brate, ta muzika koja u stvari, da kažem, stvarno vredi što su ono poznati ti pevači ono godinama pravili tu muziku, danas su se pojavili ti neki novi pevači što se sluša danas na splavovima i dosta je to uticalo na te prethodne, kako da kažem, kafane i na, ono, izlaske kakvi su ranije bili, tad nije se ništa ni toliko snimalo, mislim, samo za sebe, nisi se sad ti snimao jer nisi imao gde da kačiš. Sem na Face svoje vreme, ono, jedno vreme, onaj, jedan kratak period. A da li postoje neka mesta koja su, ajde da kažemo, koja nisu tako mainstream, za koje ljudi ne znaju u gradu, a da su dobra? Pa, na primer, većina ne zna, mislim, ja do duše tamo nisam bio, ali dosta drugara mi pričao o Boho Bar. Čujem da je odličan, nisam, kažem ti, nijedno bio, ali dosta, ono, većina ne zna. Mislim, nije ni bila, ali čujem da je top mesto. I sve govorim, ići ću nekako da odim. A kako tebi izgleda, ovaj, to sam te morao pitati, kako izgleda tebi projekat Beograd na vodi, kako ti se čini tamo, da li tu ima potencijala u budućnosti za neki noćni život, čega tamo ima sve? Pa ne znam, ja jedino tamo što vidim dobro je onaj Buda bar. Inače, što se tiče ovih zgradi, ovih novih što su odrađene, čujem da se svi žale da su loše odrađene. Tako da, što se toga tiče, ne znam šta bih rekao. Ali jedino Buda bar, ono, mogu da kažem da je provereno dobar.
Jesi bio u Budabaru, kako ti se tamo čini? Tamo mi je top, jedan od najjačih lokala, brate, pogotovo što se tiče sušija i tako dole, te hrane, znači stvarno su ono, po meni broj jedan, najjači suši imaju. Ajde, sad ne bismo, moram da te pitam za mišljenje o svim mestima u gradu, da ne bude da sam nekome posebno radio reklamu. Kaži mi, Beton hala. I tamo volim da izlazim, Komitet, ima ovaj, kako se zove, zimski freestyler, ali Komitet, ono, tu smo uglavnom. Znači, kad se premeštamo, kad je Beton hala, to je Komitet obavezno. A kako ti kada, recimo, se izlazi uveče sad, planira se gde će da se ide? A kako ti odlučuješ gde ćeš? Pa znaš kako, uglavnom, brate, pogledamo gde i šta ima, brate. Lupam, ne znam, Pevaco Pejović ili, ne znam, Aca Lukas i onda po tome izaberem uglavnom, ali, kažem ti, uglavnom je kasina i hype, ono. Ponekad, ono, da kažem, taj Komitet. Mislim, nije da sad kažem samo to, ali to je, ono, većina slučajeva da se tamo baš ide. Da, ali se dešavalo nekad da tebi gazde ili promoteri da ti nude da bukvalno besplatno piješ samo da bi vršio promociju kluba, jer si kad si ti tu obično... Pa znaš kako, imao sam, ali ne bih spominjao taj, mislim, nebitno nigde se nalazi, imao sam ono poziv više puta da dođem, samo da se pojavim, da pijem šta hoću i evo još nikad, čak mi je to s jedne strane drug, od mog dobrog drugara drug, pozvao me tamo i još nisam otišao. Pozume, znači, bukvalno da naručim šta hoću da pijem i samo da dođem. Ali tebi to se... Pa nekako mi nije zanimljivo, brate. Razumeš, ono, nekako, ne znam, više bi otišao tamo da ispoštujem njega kao njega, kad stvarno budem želao da odem tamo da izađem i na taj način ću i da ga ispoštujem, sam ću to da razumeš. Ali ima toga. Generalno u Beogradu manje, ono, ali vidim da me većina zove, da budem čisto, da budem tu. Ali, ono, izbjegavam, jer kontam zbog čega zovu i, ono, ne idem. A da li ima tako ljudi, da li se to dešava često da neko iz realitija, mislim, ja znam da se dešava, ali, ne znaju ljudi, da neko iz realitija, upravo to što si sada rekao, pije na... Da, ima ih. Na crtu da bi, ne na crtu, nego pije besplatno da bi samo bio tu, da je neko poznat tu. Pa, znaš kako, bude to da, brate, lupam, muška osoba, to jest ženska osoba dovede, skupi separe pun devojaka koje tačno ni ne znaju zašto se nalaze tu i zašto služe. U stvari, oni služe tu piju za džabe, misle da su pozvane tu jer su one kao, da kažem, neke ribe, kako bi to rekao, i onda, razumeš, dođu četiri momaka, sede za nekim stolom ili separeom i ona uzme i pošalje dve ribe kod njih za stolom da bi oni, razumeš, naručivali njima i da bi to funkcionisalo na taj način. Ako me razumeš, i onda dve devojke tamo, dve ovamo i muškarci naravno glupi, pogotovo oni koji gledaju samo da kroz lovu, brate, imaju neku devojku, odmah naručuju flaše, nisu ni svesni da samo, brate, pucaju pare za džabe. A kako to da se čoveku ne da ti, pošto ti znaš verovatno te fore, kad ti poželiš da odeš s nekom od tih devojaka, kako ti to radiš? Pa, brate, uglavnom one dolaze do mene, brate. Razumeš, i javljaju mi se, meni malte ne, bukvalno sad da ne preteram, pustim poruku ako baš dotle dođe da je toliko, znači baš je postalo, brate, previše lako taj deo posla, brate, ono, nema bukvalno ošte cimanja, brate, kao što kažu nekad u to neko vreme šta su se sve trudili, danas je sve to dostupno, brate, odmah. A kad se ti uporediš, ono, kad si imao 20 godina i sada, ono, kad imaš 27, da li se tu vidi neka razlika? Što se tiče devojaka, to misliš? Da, da. Pa kako ti kažem, brate, uvek su, brate, devojke jurile za mnom, brate, i nikad nisam imao taj problem da bi pričao iz tog ugla, brate. Razumeš, tako da nisam nešto primetio, možda sad sve više i više, ali nisam, brate, obraćao toliko pažnje. Zato što ih je uvek bilo i onda razumeš sad, da li ih manje ili više, to je neka vrlo mala nijansa, brate, tako da nisam izvalio. Ali jako je ovako kuriozitetno i zanimljivo kod tebe što, baš sam to primetio na tvom Instagramu, nisi išaran uopšte, nemaš tetovaže. Pa, znaš kako, brate, imam trenutke kad mi najde da odradim nešto, ali, ono, maltene od svih mojih drugara, znači, i mislim da jedini nemam tetovažu, ali uvek razmišljam, dođem i da odradim nešto, razmišljam šta ako se sutra pokajem zbog toga i...
ne bih išao na to lastersko skidanje, tako da nikad se ne zna, ali trenutno ne. Ali jel ti to onako se fizički ne sviđa ili... Ne, iskreno sviđa mi se, odradio bih, evo sad odmah bih otišao da odradim tetovažu, brate, i... Ali odakle znam, sutra se probudim, razumeš, i kažem, neću više da imam, brate, šta te radim, laserski, ja skidam, brate. A kako ti uopšte gledaš, da li se tebi uvek sviđa sve to što se radi, da li si ti u fazonu kao, ovo ja volim, ili se desi nekada vidiš nešto što, da radiš nešto čisto onako jer je to fora, jer je gas? Znaš kako, ja sve što radim, radim zato što mi se radi u tom trenutku, baš sve, meni je jedan drugar, s kojim redovno izlazim u grad, evo, neću da ga imenujem, on meni kaže, brate, ja ne znam kako ti možeš svako večer da izađeš, brate. Naprimjer, ja s njim izađem jednom, dva put nedeljno, a ostale dane izađem s jednom ekipom, drugom, ili izađem, brate, stvarno nekad se zadesi taj Stefan Brown, toliko volim, izađem sam, brate, i to je to. Znači, izlazi mi se, volim da izlazim i dalje i ono, dok to tako traje, brate, nema šta da menjam kad mi odgovara. A nekome ko se ne razume, naprimjer, nekome ko je turista u Beogradu, kako bi ga, pošto znamo da u gradu ima, prvo ćemo to da definišemo, u gradu postoje neka mesta koja su realno većinski za turiste. Da li je tako? Kao na primjer, na što misliš? Pa postoje neki, sad neću ja da ih navoditi, mesta gde možemo pretežno da vidimo turiste, ljuda koji nisu iz Beograda, strance. Da izlaze, na to misliš? Da, da. Pa brate, baš ovaj Stefan Brown što si spomenuo. E pa upravo to, da. Tamo ih najviše sreće. Zato ljudi i kažu da Stefan Brown više nije kupre. Da, pa tamo ih srećim, ali tamo, znaš kako, opet kažem, ja sam izašao tamo zbog sebe jer se meni sviđa i ne zanimaju mi malo te ni drugi ljudi. Zbog sebe sam tamo. A kako, ili ima još nekih tako klubova dok mi su za turiste? Ja generalno znam samo za Stefan Brown, pošto možda ima tih nekih lokala gde nisam bio. Pa ne mogu da kažem, ali Stefan Brown ubedljivo tamo srećen stalno, ono, stranci. A je li ima stranaca ovako na splavovima, recimo? Da, desi se, bude, brate, i na običajnim splavovima, brate, ono, gde su samo naši, ono, desi se, dođu stranci, dođu, brate, ono, budu sami za sebe, njima je zanimljivo, brate, naša muzika, mislim, ono, kao i nama što je neka njihova, tako je, verovatno, i njima naša ta neka muzika i to je to, ali srećemo ih. Da, recimo, evo, pomenuo si Tag, tamo se obično ni ne pušta naša muzika baš. Pa i ne, ima naša muzika, i stalno ima i gostovanja, ide, ali dolaze tamo baš za Tag i mislim, dolaze dosta isto stranaca. Jer je on kao malo... Da, nekako ima taj... Urbaniji. Da. Urbaniji. A šta ti više voliš, kada urbaniju malo sredinu, ono, ili... Kako kad, šta mi ne iđe u tom trenutku, šta mi se, razumeš, ono... Večera ću baš vjerojatno do Taga doći. Dobro. A jel ovaj... Jel ti se desi ponekad da odeš na neke malo, ajmo reći, alternativnije žurke? Tipa na rejvove... Ne volim to, brate, uopšte. Mislim, svako nek radi šta hoće, brate, ali rejvove uopšte ne volim, brate. Nekako mi je to, ono... Više za ove ljude koji konzumiraju te neke stvari, brate, i uopšte, ono, nisam u tom fazonu, brate. To doći ćemo i do tih stvari koje se konzumiraju, ali mi kaži, jel ideš recimo na festivale? Ne volim ništa od toga, brate. Ništa, samo, brate, klasične izlaske, brate, volim i te kafane i sve to, ali ne volim ni te festivale, te rejvove i to, uopšte nije u ovom fazonu, brate. Koja je, kaži mi, od tih supstanci, koja je droga najčešća na... Pa ne znam, brate, iskreno da šta ti kažem, ali... Uglavnom, brate, vidiš te klince, brate, dođu, ne znaš ni na čemu su, brate, piju lekove, svašta nešto. Ne znaš više ni sam na čemu su, brate. Razumeš, ono, dođu, brate, šta im daš, brate, šta im daju ljudi, brate, oni uzmu i njima je topa, u stvari ne znam ni šta su oneli u sebe. Koliko ima toga? Da li postoje neki klubovi gde se crta na tacnama? Pa nisam iskreno vidio to, brate. Znaš kako, mi smo uvijek... Uglavnom, brate, gde postoje, a postoje na dosta mesta, odsečeni malo od drugih, uvek sam mu kažem, taj se pare, pa je malo odvojen, i ono, uglavnom povedemo nekad nekog iz obezbeđenja, čisto da nas ne smaraju, pošto razumeš, nekad stvarno to bude naporno, brate, priđe neko da se slika, ostane tu pola sata i smara, i onda razumeš, mi smo odsečeni od toga, pa malo te ne i ono, razumeš, ali to iskreno nisam još vidio, to ne. A ovaj, to, da li se, kako se to radi obično, da li po WC ima?
Pa ne znam, brate, to bi morao nekog druga da pitaš. Da, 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 ne krade na telefone, te fore. Ma, to jest, video sam, lažem, jednom u kafani, brate, na telefonu video sam, ali ne znam šta je bilo biti. Sad sam se ti video sve jednom. A da li je toga, kad pogledamo, mislim, ono, svi znamo to, realno, svi smo to vidjeli po klubu, ne samo po klubu, nego ovako, po kućnim žurkama, ovamo tamo. Da li je više toga, kad pogledaš, recimo, evo, ne znam, ja sam godinu dana mlađi od tebe, ovaj, da je pre nekih 7, 8, 9 godina bilo tako što se tiče pa droga, mislim da je, ili... Mislim da je sad, brate, sve dostupnije. Jer vidim klinci, brate, kako se ponašaju, očigledno nisu, brate, samo na alkoholu, čim, brate, im je ta neka ludila, brate, u glavi. Mislim, time što pokazuju i kako se ponašaju, brate, po splavovima, klubovima. Tako da mislim da je danas dostupnije sve više nego ranije. Barem ja tako mislim. A kada izbije problem negde u klubu ili na splavu ili u kafani ili bilo gde, ko uglavnom pravi te probleme? Da li prave ozbiljniji momci ili klinci? Pa desi se, brate, i klinci koji hoće da se dokažu. Desi se da nekad bude zbog devojke, nekad da neko slučajno nekom obori flašu, da se ni ne izvini. I tako to, znači, nema pravila, ali uglavnom, da kažem, klinci koji su željni dokazivanja. Jel imaš neku takvu situaciju da si video neka tako nešto? Oveđao sam x puta, brate. I prisustvovao i bio u tome, ali x puta, brate. Jel možda ispričaš tako neku priču? Pa, brate, bilo je baš skoro, brate, ali bilo je ono, mnogo je, bila je masa ljudi, brate, ono, izletela, znači jedno 100 ljudi izletelo, brate, sa splava, brate, to je trajalo. Ferka je bilo u pitanju, ali ono, 100 ljudi izletelo, zašto ono, jedna i druga strana ekipe, brate, ovaj, jedan lik je ovog masakrirao, brate, poslao ga kući i to je to, završilo se odmah. A oko čega je ispao problem? Pa iskreno ne znam, to nisam vidio, ali bio sam prisutan tu. A gde je bila ferka? Na splavu ili van splava? A bilo je mnogo slučajeva da recimo obezbeđenje nekoga u nakazi. Pa da, zato što, brate, preteraju, brate, nekad nakrenu na obezbeđenje, napadnu obezbeđenje, razumeš, i onda normalno da moraju da odreaguju, razumeš, oni, nikad nisam vidio da je neko obezbeđenje nekog iz čista mira, nešto, znači uvek su ono u fulu, brate, znači sve što sam ja vidio, a vidio sam mnogo, uglavnom ono, preteraju drugi, brate, i onda moraju da odreaguju. Da li ima to, da li se nekad dešava da obezbeđenje povede nekoga na neko određeno... A vidio sam baš to u Top Hillu sad kad sam bio. A bilo je preterano, brate, bio je čak lik koji se igrom slučaju našao za mojim stolom, bacio je skroz od gore, brate, čašu i pale među nekim momcima i odveli ga, gde su ga odveli, ne znam, nisam se ni vidio tad s njim. Jer nije moj drug, nego drug mog drugara i malo te ne meni nije zanimalo. A da li postoji taj neki ovaj kod ponašanja, da li svako može da radi šta hoće ili... Pa uvek ima neko privilegiju. Da li ima neko ko sme da radi sve, a neko ko ipak ne sme? Pa ima, brate. Postoji to, ima neko ko ima više privilegija, brate. To je uvek bilo i biće, brate. Ne može neko ko je danas izašao, brate, popio jedno pivo ili lupam ne zna nikog i dođe i glumi neku mafiju, brate. Ali se dešava i to? Dešava se, brate. Samo ih pokažu put kući, ono da idu kući i to je to. Ali često se dešava, brate. A da mi ispričaš neku ovakvu situaciju? Gde je bilo da je izbila tuča? Da. Brate, bilo je, sad razmišljam koju da ispričam, zato što ono, izbegao bi te neke situacije gde sam se baš lično našao kao ja, brate, koji sam učestvovao. Da, ali je li bilo i tih gde si ti učestvovao? Koliko se često to tebi desi da... Pa ne toliko često, zato što, brate, mi, kažem ti, odvojeni smo, razumeš, izbegavamo, znači nismo u tom, mislim, razumeš, nema potrebe ako nije neki konkretan razlog. Uvek zbog nekog drugog izbije to. Drugara, drugarice, razumeš, nečije devojke koja je tu za stolom i tako to. Ali postoje neki ljudi koji izađu da bi napravili problem planski? Imaš takvih, brate. Imaš takvih sve, ono, uvek, brate. Uglavnom, kažem ti, klinci željni dokazivanja. Je li imaš takvu neku situaciju da je neko izašao baš s tim ciljem? Gledao sam, brate, još dok sam ono bio u kladu, živio, tamo sam gledao dosta puta, ono, izađu, razumeš, ti neki klinci, brate, ono,
kao u fazonu da popim još jednu čašu i kao krećem da se bijem, onda vidiš napolje kako dobija batine i tako da. Tako da gledao sam, brat, X-put. A je li ima tu nekih pravila, da li se tu bije ko nekad pepeljarama ili flašama? I... Ima svačega, brate. Desi se, brate, da bude svašta nešto ili dulete 5 na 1 i ono, razumeš, svašta nešto bude tu. A da li misliš da su bezbedna mesta? Zapravo, ono, klubovi Beogradca. Da, smatram da, 100%. Nisu bezbedna možda za ljude, brate, koji nisu trebali da se nađu nigde u tom trenutku, brate, jer su oni već ugroženi zbog nekih drugih stvari, brate, pa njima je nebitno da li su na splavu, u restoranu, razumeš, njima nigde nije bezbedno, brate. Tako da smatram da za mene, kao za mene koji sam, ono, pošteni građanin, brate, ono, bezbedno je uvek, brate. Nemam neprijatelja. A da, ali da li može, recimo, zbog roditelja, ovaj, da roditelj... Neko, nečiji roditelj će imao, koji imao problem i to, da njegovo dete sad ima, na to misliš? Da, da. Da, ima. Nisam video, čuo sam više puta, ali ono, nisam nikad prisustuo. A i teo sam još nešto drugo da te pitam, da li nečiji roditelj koji nije imao problema, ovaj, može da mirno spava ako mu je sin ili ćerka na splavu? Pa znaš kako, na primjer, da krenem od moje mame, koja je u kladovu, brate, i bukvalno me zove do 5-6 ujutro, 7, dok joj ne javim da sam stigao, pa ja onda slažem u jedan lupam, pošto sam kući smorio sam se da bi ona legla spava, da, ima i toga, ali ima i većina roditelja koji su, ajde, da opet kažem, brate, debili, brate, za koje boli u legno spavaju i ne znaju ni šta se dešava s njihom decom. A da li je bezbedno to? Mislim, da li se ti roditelji zovu i brinu s pravom? Pa znaš kako, čuju pucanje ovaj zboden, ovaj ovo, ovaj ono. Razumeš, mnogo stvari, pogotovo razumeš, ja sam iz malog mesta i ja 100 puta objašnjam mami kao kladu ima 10.000 stanovnika, razumeš, Beograd je puta 200, razumeš, i normalno da će 200 puta više da se dešavaju stvari. Ali ono, roditelj je roditelj, brate, koji je pravi, razumeš, koji voli svoje dete, normalno da će da brine o tom. Zašto svaki dan čuje, pročita, vidi nešto novo, brate, i s nekim, da kažem, pravom, brate, ono, misli o tome. A kaži mi, od tih mesta za izlazak po Srbiji, da li si bio po Srbiji, malo van Beograda negde? Išao sam po Novom Sadu, Nišu, išao sam... Subotica, išao sam Zaječar, Negotin, dosta mesta, znači bukvalno dosta, ono, dosta gradova, brate, u Srbiji. Šta bi tu, šta ti je tu ostalo onako upečatljivo? Koji grad misliš? Da, da. Pa Novi Sad, sad Subotica, bio sam baš prošlog vikenda, imao neko momačko. Ovo je njihova diskoteka, Saks, mogu da kažem, da najjači se pare koji sam vidio u istoriji se pare, kojem sam ja bio. Ogroman se pare, brate, dobine, možda stane 40 ljudi, ono, lagano, brate. Tako da, evo, mogu to da izdvojim. Novi Sad mi je okej, brat, isto. Niš, ali oni imaju neke manje klubove. Ali imam drugara tamo koji druži klub, pa odem i tamo, brate, tako da... Novi Sad, Subotica, Niš. Pored Beograda. Kako to izgleda tamo? Pa, znaš kako, Novi Sad je neki, da kažem, manji grad, kako se kaže, manji deo Beograda. Razumeš, šta ću da ti kažem, tako da, okej, no i sad, Niš, kažem ti, mali su klubovi, brate, i onda, ono, ima 7-8 mesta, svugde malte ne skoro puno, ali nije to kad stane 200-300 ljudi, 150, razumeš, tako da, samo Novi Sad mogu da izdvojim da je, ono, dosta dobar, brate, za izlaske, gde, evo, sutra, evo, idem baš tamo, u Novi Sad, pošto imaju isto ovu nacionalnu klasu, brate, top je. Ili ima još neki klub koji bi izdvojio ovako u Novom Sadu koji bi preporučio? Pa, brate, ima to više kao neki klub kafić, magacin. On mi isto okej, brate, baš je ono i sređen u fullu. A šta? I ima kristal, onaj splav. On je isto top. A ima i nekih starih, ja ne znam da li to radi u stvari. Ovamo na Tvrđevi, kako se zove, sad sam zaboravio, bio sam i tamo. Ako na to misliš? Ne, mislio sam na Paradisu. Da, Paradis, ubedljivo, ne bih, skoro sam zaboravio, posjetio sam, znači to je najjače, brate, ubedljivo najjače mjesto, brate, skoro sam zaboravio, brate, kažem ti, dosta klubova, pogotovo da u Beoradu, koliko izlazim, zaboravio sam za Paradis, ali top je, broj 1 u Novom Sadu, brate, čak može da se poredi s beogradskim klubovima, baš je ono, u fullu, brate, znači Paradiso kao klub,
i to je diskoteka i Kristal kao splav može da se poredi, brate, sa beogradskim diskotekama i splavima. A kaži mi, da li si se malo više interesovao nekad o tradiciji izlaženja u Beogradu, tradiciji noćnog života u Beogradu, da li si nekad malo istraživao to? Pa iskreno nisam, brate. Nisam, ali tu nešto što čujem, brate, uglavnom ta skadarlija, brate, razumeš, tamo volim isto da odim nekad, ali nema više, nije to to, brate, mi mlađi, brate, više volimo te splavove gde je danas zaboravljeno, lupam, mislim zaboravljeno, nije zaboravljeno skroz, ali Luka, Ceca i to, to se, razumeš, sve manje i manje sluša. Ima, naravno, ali uglavnom Cobi, Rasta, Relja i tako to, brate, i Novi Sad. To se sad najviše sluša, mislim, znaš i sam. Da, da, a jel tebi žao nekad možda zbog toga? Jeste. Jeste mi žao, ali navikao sam se na to i sad kad bi se promenilo na to staro, možda bi mi bilo i možda i čudno, ali ne znam. Ali ono, redovno odim lupom kad jaca, Luka, Ceca i tako to kad ima, ispratim, mislim, ispoštujem uvek, volim da slušate. Jel si bio nekad na nekim ovako, ovim starogradskim varijantama, da li toga ima još sa baš ono... Miroslav Ilić, Tozovac, Toma, ta fora. E, to ne. To ne možeš. Pa ne, nisam bio. Razumeš, nisam možda gde se pušta ta, sluša ta muzika uopšte, razumeš, nisam išao baš na toliko. Jedino ono kad mi pustimo, razumeš, ovako. Mislim, kažem, volim te neke njihove pesme, razumeš, pa mi ponekad pustimo, ali inače ovako da se negde puštalo i tako to, iskreno ne sećam se da sam išao. E, se bahatio nekad u toku dana? Pa jesu. Kako to izgleda? Pa, brate, bukvalno kao uveče, samo što je preko dana, brate. Isto, prosipanje moeta, brate, prosipanje čak i koroni, brate, i tako to, brate, baš sad u budvi, brate. Toga sam se setio, brate. Bila je fora, ono, glupa pijena fora, brate, kao davio mi se moet, kao pošto je bio krenut skroz. Kako je potopljen bio, razumeš, kako sam ga prosao i tako, tako da bilo je, brate. E, a se desi nekada isprovociraš nekoga time? Do sad nikad nije bilo ništa, brate. Nikad, barem da mi je neko, možda jeste neko bio isprovocirana da ja niti sam vidio, niti da je neko nešto rekao. Nikad do sad, brate. Ali tebe isprovocira neko kad, kad isto to radiš što i ti? Ne. Možda me nekad, brate, nervira kad neko, razumeš, baš do te mere dođe da kopira, brate. Ali ne do te, ne znam kako sad da ti objasnim. Lupam, izlazim sa dva drugara, ovaj jedan kopira drugo, ono, na level max, brate, razumiš, ili men. Izlazi i tu baš spominje neke, brate, fore, što bukvalno znaš ko ih izgovara, brate. Lupam, ja nešto izgovaram i onda čujem kako neko u mom prisustvu spominje te moje fore. Tačno se vidi, brate, ono, da sam u idol, brate. Kako bi rekao, brate. Ili možda ta fora mu se svidela, pa je, razumiš, to. Ali ovako, brate, da se prebacim sad... Pošto to možda me ne bi ni pitao, ali što se tiče ovih TikTokera, meni je TikTok, na primjer, ja izbacujem totalno drugačije klipove, ali imaš toliko debila, brate, iskreno, koje ne bih imenovao, svaka čast to imaš što snimljaju ove skečeve i to, što su stvarno zanimljivi, smešni, brate, ali imaš ove što glume debile samo da bi imali pratioce, lajkove, brate, to. Znači, oni su mi, brate, užasni, još kad ih vidim po gradu, ali pazi, više od njih me nerviraju ovi što im komentarišu, brate. Pošto redovno uđem da pogledam šta im pišu. Brate, nerviraju me, ali šta imam ja njima da komentarišem, brate, nek rade šta hoće. Ali pričam ti ovako inače, brate, znači dolaze do te neke popularnosti koja im je samo bitna, brate, da dođu na bilo koji način, makar, brate, od sebe napravili najvećeg debila, brate. Meni to nije bitno uopšte popularnost, brate. Ja sve to što radim, to sam ja, brate. Ne radim zbog neke popularnosti, brate. A da li to nužno znači ako si popularan da si automatski i bogat i da automatski živiš taj život? Ne, ne mora da znači. Ne mora, imaš dosta tih poznatih, brate, koji nemaju love, brate. Poznati su, brate, preko društvenih mreža. I onda ih ljudi prepoznaju na ulici, brate, i to je to, ali dosta njih nema love, brate. Mislim, većina. Koji procenat se obično tih... Ajmo reći influencerki i lepih devojaka, uslovno rečeno, s Instagrama, koji procenat njih su prostitutke? Pa, brate, vidiš, o tome nisam razmišljao, brate, uopšte.
uopšte nisam razmišljao o tome, tako da ne bi znao šta ti kažem na to. Ali gledam da pokušavaju, brate, i baš sam ispratio sad da su neke baš tiktokirke, brate, ušle u ovaj reality. Ovo je veda 6-7 koji poredu, ne znam nije. Za druge. Da. To sam jedino ispratio, ali sad za to pitanje ne bi znao šta ti kažem. Mhm. Da li, da li misliš da je većina? Da li misliš da ih ima mnogo, mnogo ili da ih nema, da ima nekih za koje se misle, za koje svi misle da rade to, a ne rade? Pa, brate, znaš kako, jedino što znam, brate, što mogu da ti kažem je da bi većina od njih, brate, sve uradila, mislim, sve uradila, brate, da dođu do neke slave, novca, pa makar to bilo, brate, i da budu s nekim nedno veče, da bi lupom postale pevačice, starlete, šta već, razumeš, da budu neka zvučna imena, brate. I sutra dođu i kurče se po splavima, brate, a znaš i sam ko su. Mislim, svi ih znaju po gradu, one posle dođu i izađu iz zadruge i glume neku finoću, brate, a znaš kako je došla do tog mesta, brate. Razumeš, da li starleta, da li pevačica, brate, sigurno, razumeš, nije došla, brate, zato što je stvarno to što jeste, lupam, pričam u ovom trenutku za pevačice. Ima mnogo boljih pevačica koje, brate, nikad nisu došle, brate, do tog nekog mesta, jer nisu dopustile to sebi da urade, brate, to zbog, razumeš, zbog, da dođu, da postanu poznate, brate. A da li, pošto mnogi tako kažu, da one ulaze u te realitije da bi sebi podigle cenu? Ma da, većina, brate. Ja, brate, ono, imam neke, mislim, koji su bili u zadruzi, brate, koje bih možda i pozdravio, brate, na primjer, Janjuša, brate, koja je stvarno legenda. Dečko je ušao tamo, brate, zbog novca i to, nije ušao, brate, da glumi neku budalu, brate, like na mestu i to. Nije ušao zbog nikakve popularnosti, što neki gledaju da malte ne uđu zbog popularnosti, makar i za džabe, samo da bi ljudi znali za njih, brate. Što je po meni, brate, ono, šta sebi uradio da postaneš poznat, ne razumem. Tako da, brate, ono, to mi je debilizam isto. Kao i ovi tiktokeri što se, brate, ono, blamiraju, brate, po tiktoku, to jest, a i Instagram ujedno, brate. Da li oni stvarno imaju te pare kad oni, ono, kako mladi danas kažu, fleksuju? Pa, brate, kako ko, brate? Kako ko, ali... Je li ima neki tiktoker da je stvarno, ono, u parama, da stvarno živi taj život, da... Pa, znaš kako, ne pratim ih na taj način, ali mi izlaze redovno te neke, brate, ti neki tiktokeri, brate, koji se baš blamiraju, brate. Par puta sam pročitao da su čak i pretučeni, brate, po Beogradu i to... Tako da ne znam, brate. Čuo sam jedino da od onih TikTok mečeva, kao da tu zarađuju dosta. Ti koji rade te meče. Baš mi je pričao jedan dosta dobar drug koji radi to, brate, da zna baš dosta da zaradi za noć, brate. A je li ima youtubera po klubovima i da li si s njima, da li znaš neke od njih? Pa znam malog Janka, znam ovog Čodu. Bio sam s obojicom u izlasku, igram slučaje, ovaj... Ali nismo baš išli do te teme o zaradi i tome, ali ovako okej smo, ne sluši. Pogotovo Čoda, on je stvarno dečko na mestu. Mislim da od svih njih Baka tu baš stvarno pravi lovu, po onome što sam ja video. Oni streamovi što mi izlaze, mislim, ja ništa od toga direktno ne pratim, nego izađe, razumeš, na TikToku, lupam lik kog uopšte ne pratim, ali izađe mi kao što ja nekom tamo, izađe moj snimak, brate, onda on ili ga preskoči, lajkuje ili blokira, kako već, brate. A jel ti može doneti pare ta popularnost? Da li misliš da oni to rade zbog popularnosti, onako eto što su i kompleksirani, nema pojma da bi bili popularni ili više kao zbog para? Pa brate, neki počnu to, brate, da rade, razumeš, iz glupiranja i onda to postane ozbiljno, počnu i da zarađuju, neki počnu samo zbog eventualno zarade i stvarno stignu do tog stadijuma, neki samo zbog popularnosti i onda zbog popularnosti dođe tu naravno i zarada na kraju, brate. Da bi ušao ti nekad u reality neki? Ni za milion evra, brate. Ne postoje te pare, brate. Evo sada mi iskeširaju napred, milion evra ne bi ušao sigurno. Ni na nedelju dana. Zašto? I samo iz jednog razloga, to sam ti rekao i na početku, nikad ničija sluga ne bih bio, sam sam za sebe i to je to. Bio i bit ću do kraja. A da li tebi padne nekad neko u očima samo zato što je ušao kao u reality? Ne, a sad ću ti kažem, zato što to je moje neko mišljenje, zato što sam ja takav za bilo koji posao, znači ne bih ni za kog radio ništa, brate. Razumiš, kao što ne bi ovu kameru za tebe pomerio sad tamo ni za 10 evra, kontaš. Da. Tako, a šalim se,
ne pada mi u očima neko koji isključi ušao tamo da zaradi pare i koji sam na početku rekao, a ne, brate, uđe kao zbog toga, a na kraju, brate, izlazi iz te zadruge, brate, glumi neko ludilo, brate. Ako si ušao zbog para, brate, znači ono, ispoštuj to, a ne kao odjednom si ti sad neko, neka poznata ličnost, brate, zbog čega, brate, što si se blamirao, ne znam, 9 meseci, brate, na TV-u, brate, mislim, ono, kažem ja nikad, ono, nema tih para, brate. Uh-huh. A kaži mi, da li, kako ti reaguješ na te razno razne, ajmo uslovno rečeno reći, hate komentare, da kad ti neko piše svašta u DM, na Instagramu, kad ti neko komentariše svašta? Pa znaš kako, brate, na slikama, ono, manje više mi pišu loše komentare, mislim, bude, naravno, a meni inače, ono, uglavnom zaključam profil, brate, na Instagramu, a kažem ti, kad mi neko napiše nešto loše na Instagramu, ja mu uglavnom odgovorim, hvala, brate, i u 90% slučajeva stigne, izvini, mislio sam da nećeš da mi odgovoriš i tako to. A bude i onih 10%, ma mrš bre, i nastavi, razumeš, prozivke. Mhm. A da li misliš... Ja ne nastavljam konverzaciju, blokiram i završim to, nemam šta, kad bi se opterećivo debilima, brate, gde bi mi bio kraj. Mhm, mhm. A da li misliš da mladi u Srbiji imaju dobre uzore? Ne. Ne, brate, zato što kažem, ja ponavljam, brate, ja živim onako kako želim, i, brate, ljudi, brate, gledaju svašta nešto na TikToku, Instagramu, brate, i onda, razumeš, hoće da budu nešto, možda čak, mislim, meni je krivo, ali što i ne mogu da budu, ili što neće nikad biti, brate, i onda, brate, to loše utiče na sve to, brate. Mhm. A, ovaj, da li misliš da je došlo tu malo negde do poremećaja sistema vrednosti, da umesto da gledaju nekog sportistu ili pevača ili nekoga tako ko glumca, na primer, ili tako nešto, pisca, da gledaju tebe kako prosipaš moje. Naravno, brate, ja prvi stojim iz toga, brate. Evo, brate, ovim putem je teo da pozdravim moje kumove Hofmane, Miljana i Ljubana Vidovića, brate, Miljana, svetskog prvaka, brate, dečko koji je osvojio sve što se tiče kickboksa do 22 godine i tad je napustio kickboks. I Ljuban Vidović koji je evropski prvak u kickboksu, znači ono, ljudi bi trebali da se ugledaju na njih, brate, kao neke sportiste, brate, a ne razumeš ja koji tu uzmem kao prosipan tu flašu, tako da, brate, ono, skroz si upravo, brate. A kaži mi, da li si ti imao neke uzore? Pa imao sam, brate, što se tiče futbala, brate, jer sam kao mali trenirao futbal i imao sam, nikad nisam imao uzora, brate, nekog ko... radi ovako nešto što radim ja, brate. To sam ja, brate, i radim to što mi se radi. Uh-huh. A nisi mu u tom smislu nikako? Nikad. To sam jednostavno od uvek bio ja, samo kažem ti, jedan period života, aj sad kad već moram spomenuti, imao sam tu neku vezu koju bi izbacio. Pa dobro, to smo svi pretpostavili. Da, i brate, nije mi bilo toliko na društvenim mrežama iz tog nekog razloga. Uh-huh. Inače, nikad, ne, kako da mi tako neko bude uzor, ubio bi se. Da, ovaj... Kaži mi, kad smo već pomenuli sportiste, viđaju li se sportisti po klubovima? No da, viđaju se. Ali, mislim, ono, retko, ali viđaju se. Uglavnom, razumeš, kad, ne znam, lupam, bude finale, ne znam čega, brate, prvenstva, brate, ne finale, nego ono, kraj sezone, pa onda dođu proslave ili, ne znam, osvoje neko prvenstvo, opet, svetsko ili europsko, šta god. Tad, a imaš i nekih, ono, mislim, sad ne mogu da se setim tačno koji... Malte ne, ono, sa skoro je ono Ronaldinho kad je bio na freestyleru, brate, ali dobro, on je završio, koliko ja znam, skroz karijeru. Uh-huh. Sretno se, brate, ono, ali baš slabije, brate. Jesi išao, u fazonu si bio kao idem na freestyler da vidim Ronaldinho? Ma ja, brate, iskreno znao sam da dolazi, uošte me nije zanimalo to. Uh-huh. Razumijem, ono, da sam mlađi, tipa lupan da imam 16-17, možda bi me zanimalo, brate, da je došao lupan Francesco Totti koji mi je uvijek bio idol što se tiče futbola, tišao bi sigurno. Da viš Totti. A ovaj, jel se dešava to da kao mladi idu samo zato na splav, da kao da vide nekog? Da. Pa bude većina, brate, jer ja, brate, uglavnom gledam da kad neko mi piše, razumeš, u tim zahtevima, pošto uglavnom sve pročitam, ima ih dosta, ali pročitam uglavnom sve, ali razumeš, ne prihvatam da ne bi smarali. I onda kad vidim da je neko okej, okay, ja odgovorim i onda pitam, jel mogu da stratim na 5 minuta, da si slikam, neko možeš dođi. Tako da, brate, gledaju bukvalno gde si, brate, i dođu. Čak mi je rekao, letos, to u Samsari kad sam bio, zove me ovaj drugar i kaže, brate, zvali neki momci i pitali, brate, gde si ostavio 100, brate, da budu pored tebe. I ja došao i me čekaju već, ono, za sliku, spremili telefon. Uh-huh, uh-huh.
A kaži mi, ili se dešava, mislim, evo, ja lično, evo, da kažem, ja nisam bio baš dugo na splavovima, računam negde, prerastao sam, ono, kao. Da, ja sam često nilazio na konkretno devojke koje su ne maloletne, nego vidno maloletne, ono, koje imaju 15 godina. To danas ne može da se primeti, brate, uopšte ne može. Mm-hmm. Zašto su sve one na šminkani, na štiklama, brate, jedino da im tražiš ličnu kartu, brate, da proveriš. Da, mislim, ja, mene je to ono baš zgražavalo. Da li toga ima i kako može devojčica od 15 godina da uđe na splav? Pa zato što kažem ti, dođe na šminkano i onda, brate, i obezbeđenje misli da ima više godina, razumeš, zato što delo je starije i razumeš, ono. Bukvalno ne možeš da provališ, brate, sem kažem ti da tražiš ličnu kartu. Pa zar ne bi obezbeđenje trebalo da traži ličnu kartu? Pa da li, ako neko deluje dosta starije, razumeš, ja imam jednog drugara, brate, koji ono ima, mislim, drugara, kako da ga nazovem, 15 godina, on lik deluje kod ima 20 i nešto, razumeš, ti tako liku koji je i viši od mene i krupniji, razumeš, tražiš ličnu kartu, on deluje, razumeš, možda stariji od mene. Mm-hmm. Tako da, ovo je bio primjer slučaja. A da li misliš da to treba da se uvede ko u Americi, da bukvalno oni su uveli to da svako ko dođe u klub, svako ko dođe ispred kluba, treba da mu se traži lična karta prvo. Pa, brate, ili vozačka, da oni imaju ono ID vozačko. Pa, znaš kako, brate, to kod nas teško da će da se uvede, ali mislim da bi trebalo. Mislim da bi trebalo, baš zbog tih nekih stvari, brate, zato što, ono, klinci svašta nešto vide na tim splavima, razumeš, probaju, rade. Mhm. I onda posle sutra bude problem ko je pustio, ko je kriv, ko ovo, ko ono, i onda je obezbeđenje, razumeš, malo te ne po meni, ni krivo, ni dužno odgovara, zato što, brate, dođe tu 700-800 ljudi koji stvarno, brate, ono, ajde da kažem, možda 5% deluje da stvarno ima manje godine. I kad bi oni svih 700 ljudi, brate, po njima bi trebali 4-5 sati ranije da dođu na, razumeš, pred izlazak. Ali slažem se, trebalo bi. Kaži mi da li klinci mogu da sad nabave, posle ćemo da pričamo malo i generalno o ugostiteljstvu kod nas, ali ovaj, da li klinci mogu u Srbiji da nabave alkohol i da li misliš da je to problem, ono što... Pa nije, brate, zato što mogu, brate, da pošalju nekog drugog da im kupi, to je to. Opam, nađu nekog na ulici, evo ti 20 evra, razumeš, 10, 500 dinara, koliko god, razumeš, kupim u prodavnici, ili neki ljudi čak i ne gledaju, prodaju ti i boli huvo. Mm-hmm. Mislim, konkretno po gradu, ne na klubove i to, nego lupam trafika, prodavnica, tako da je danas sve dostupno, brate. Mm-hmm. Ali da li je to problem? Da, pošto tamo, recimo, u Americi imaš, smeš da uđeš u klub sa 18 godina, ali pa ti nacrtaju 2x-a. Da. Da ne smeš da kupiš alkohol. Jeste problem, brate. Problem je, ali šta da se radi, kod nas je to uvek bilo tako, brate. Od kad ja znam da izlazim, i to od uvek je bilo tako. Jel se dešavalo nekad da turisti naprave problem? Konkretno znamo na koje turiste mislimo, odakle. Pa, brate, nisam vidio iskreno. Barem ne po klubovima, ako na to misliš. Da. Po klubovima ne. Vidio sam ovako po ulici i to. Da napadnu ljudi i to, ali ovako baš po klubovima iskreno nisam ih sretao. A ne, ne mislim na te strance, što si ti pomislio. Na Engleze mislim. Nisam vidio, brate. Jednom za malo da ispadne baš neki problem, koliko sam ja skonto se paredo moga, ali nije bilo ništa. A šta se tad desilo? Pa nešto, brate, lik se napio, ne znam šta je bio, no, brate, znam da je bio stranac, ne znam šta je bio po nacionalnosti, i malo se te turo, brate, ono, kako je bio pijan, i brate, ono, zakačinjuje tu neke devojke i to, i ovi momci su odreagovali, i na kraju je bio taj izbačen. Sa svim njegovim drugarima. A kako ti gledaš na te likove koji dolaze namerno zbog problema? Da li to daje kolorit? Pa, brate, kako da gledam na njih, brate, ono, idi, brate, ne znam, ono, organizuj, brate, neku uličnu tuču, brate, to što si došao u grad da nekom kvariš provod, ako si došao samo zbog toga, brate, ne znam šta drugo da im poručim, brate, bukvalno, brate, sem toga, brate. Šta, ako je diskoteka, klub ili splav jedino mesto gde si došao da se biješ, brate, da praviš problem, onda ono. A da li misliš da je problem u saobraćaju, recimo, ti si slikan, jeli sa... Ali bio sam trezan, mogu da opravim. Da li je to isto problem što se ljudi vraćaju pijeni? Da li si nekad prisustvovao takoj nekoj tragičnoj situaciji da si čuo da je neki tvoj drugar išao kući posle žurke i da mu se desilo sreće? Pa, jesam, ono, mislim, čuo sam, prisustvovao, nisam... Lično da sam vidio i to, ali
Bila je jedna situacija, brate. Da se drugar, mislim drugarov drugar zakucao u apoteku, jer je mislio da ga juri policija. A ga jurila policija? Ne, oni su samo išli iza njega skroz normalno, on bio pijan iz tripu se i... Šta se desi kad te zaustavi policija, ti si pod dejstvom alkohola? Kako se taj razgovor završao? Pa, znaš kako, nisam nikad bio zaustavljen pod dejstvom alkohola. Nikad. Čak iskreno, jednom sam samo bio zaustavljen uopšte na ovom saobraćaju. Kroz ono, glupost, ništa, mislim, nije napravljeno, samo ono, brate, tražili saobraćajnu vozačku i to je to. Ništa, brate, konkretno zbog neke situacije. Tako da, opet, nemam ni na to šta ja ti kažem. A kako izgleda, da li to znaš, možda da li ti je pričao neko kako izgleda trežnjenje? Kako izgledaju te situacije? Pa, brate, ono, znam da idu da spavaju 12 do 24 časa, zavisi koliko im odrede. Koliko oni misle, brate, da razumeš, mislim, koliko naduvaš, ima tamo, ne znam, do ne znam koliko promila je 12 sati, valjda preko toga, ne znam koliko, tačno sad, kako se kreće ta, brate, ide 24, sad skoro jedan i moji drugari, baš 24 čas sat, ono, spavu u stanici. A kaži mi, sad pređemo malo na ovo ugostiteljstvo generalno. Gde vidiš ti to srpsko ugostiteljstvo, mislim na hranu, mislim na restorane, kako ti to ocenjuješ, da li je nekad bilo gore bolje, šta misliš o tom? Pa, brate, ja od kad sam krenuo, brate, ovde da dolazim po restoranima i to, od uvek mi nekako, mislim, tad u to vreme bio Franš nekako, ono, zvučno ime, dolazio sam, i ono, Franš mi je ostao isti, međutim, kažem ti, sad ima tu, ovaj, što sam ti rekao, da idemo na Sušiva i Buda bar, imaš, brate, kako se zove, sad sam rekao, kako se zove, isto idem u Durmitor i tako to, ima dosta tih restorana gde su stvarno ono, ono, vrh. Jedino, ajde kažem, Buda bar je od, ono, najnoviji od svih njih. I generalno tamo, iskreno, samo idem jedem suši, brate, pošto stvarno imam najjače suši, brate, kao što sam rekao i to je to. A Franš, ništa se nije promenio, kad sam prvi put divio do sad skoro, zadnji put, sve isto. A koliko često jedaš u restoranima? Pa, brate, mogu da ti kažem da kući ne jedem uopšte. I kad jedem, to je uglavnom porudžbina. Da, znači, nisi skuvao ništa... Nisam nikad skuvao ništa. Nisi nikad ništa skuvao. A kako ti, kako ti se to čini? Da li misliš kad uđeš u prosečan restoran srpski da je to na nivou na kom bi trebalo da bude i kako bi restorane uporedio sa inostranim? Pa iskreno ti kažem, gde god sam išao, mi imamo najbolje restorane, brate. Gde god sam ja bio, ne mogu da kažem sad, razumeš da sam negde bio i da je bila bolja hrana nego kod nas. Mi stvarno, brate, ono, ne znam, ali imamo stvarno odličnu hranu, mislim, što se tiče svega. Sad jedino da negde nisam probao nešto što je stvarno odlično, pa da kažem da izdvojim. Pa ja sam baš na raznim mestima i u elitnim restoranima i van, razumeš, ono, u inostranstvu i to. Ne mogu nijedan da poredim sa našim. A kažem, jesi bio po ovim zemljama u regionu, osim, eto, pomenuo si Budu, da li si bio po nekim još zemljama u regionu, tu Bosna, Hrvatska? Bio sam u sve te, ali kažem ti, nijednu ne mogu da poredim, brate. Maltene u sve, bio sam Makedonija, Hrvatska, Bosna, razumiš sve to, ali ne mogu ništa da poredim, mi smo ono broj jedan, brate. A da li, kaži mi šta bi izdvojio tu, recimo, ajmo na primjer da krenemo od Hrvatske? Na šta misliš tačno? Pa na klubove. Pa tamo nisam izlazio, na primjer, izlazio sam u Bosni, u Bjeljini, oj, u Bjeljini, u, kako se zove? Brčkom. Ne, sad sam skroz mi stao mozak, brate. Gde, u Sarajevu? U Banja Luci. U Banja Luci. Ali, brate, zaboravio sam kako se zovu ti lokali, brate, iskreno. Tako da, znaš, ima mnogo lokale gde sam izašao, brate. Kako ti se čini u Banja Luci, kako ti je? Pa, okej mi je, ali, ono, posle Beograda mi je sve, razumeš, ono, jedino mi je Budva da kažem nešto što leti, može da se ispoštuje, da bude, ono, slično Beogradu, brate, ali samo, ono, leti. Da, to kažu za Budvu da je letnji Beograd. Da, letnji, ono, Beogradsko selo, brate, što bi se rekli. Kao što imaš u svakom klubu ovaj letnji, to je napolju deo i unutra, tako je Budva letnji Beograd. Da, bukvalno, brate. Tako da jedino to mogu da izdvojim. Ovo ostalo, ne znam. Zaboravio sam, kažem ti, dosta imena tih klubova, brate, jer ono... A po Hrvatskoj nisi izlazio? Tamo nisam. Bio sam u Bosni, bio sam u Makedoniji. I evo, ne mogu ni tamo da se setim, brate. Bio sam ono za 1. maj, ono, 3-4 dana bio sad, zadnji put. I svidelo mi se, ali opet...
Razumeš, uvijek se setim ono, Beograd, brate, Beograd i to je to, brate. A ajmo sad, kad si već pomenuo 1. maj, da popričamo malo i o tome. Ovaj, kako ti, brate, najviše voliš da slaviš Novu godinu? Kako to izgleda? Pa, brate, iskreno... Da li tad bahaćenje pojačano? Pa, brate, iskreno, ove godine je ono bilo... Kao i uobičajeno, brate, ono, razumiš, kao uobičajen izlazak, brate, bili smo u kasini za Novu godinu, tako da nije se razlikovalo ništa od prethodnih izlazaka, brate, sve je bilo isto. Znači, u kasini si bio za Novu godinu? Da, Karlevoša je baš pevala. Da, da. Tako da bilo je ono, kao i uobičajeno, posle smo samo otišli na after i klasika, kao svaki izlazak. Nismo ništa menjali, planirali smo nešto kao da zakupimo, brate, neku gajbu, ono, da bude u fullu, međutim, ono, kako se približavalo, sve nas je mrzalo, se cijemo i, ono, kao daj, šta daš? Jesi probao nekad da organizuješ žurke? Da li se to dešavalo? Pa, jesam pokladao, probao sam to, ali nemam ja živaca, brate, za to. To je više bilo ono da skupim drugare, brate, neke, da se skupimo svi, brate, pošto je jedan ovamo na faksu, jedan ovamo, pa sam više iz tog nekog razloga, da bi se svi skupili. Da bi kao bio neki povod da svi budu u tom trenutku tu, inače ovako, ne, brate. Kao nešto, biznis neki tu da bude, da organizuješ. Ne, nema ja živaca, brate, zato to je, brate, iskreno po meni, ono, za živce skroz katastrofa. A kako, evo, pomenuo si i čuvene aftere, kako afteri izgledaju? Brate, bukvalno ono, nastavi se samo da se pije, brate, dok ono, svi ne budemo ono, u nekom stanju, brate, da smo svi spremni bukvalno za spavanje, brate, da nema više nijednog atoma snage, brate, i to se uglavnom oko 7-8 završava, svi idemo kući i... Jer zavisi gde, kod koga budemo u tom trenutku. Daj mi neku... Priču s aftera, gdje se to dešava, kako pa, se brate, dešava? Pa, kako se zove, uvijek budemo kod nekog drugara, zavisi kod kog i, ono, klasika, ništa, ono, svi zabodemo, bukvalno smo već, ono, umorni, brate, već i pripiti, zakucamo, brate, tu pijemo, slušamo neku muziku, pričamo, brate, ništa specijalno i to se završava time kad jedan već kreće da ide kući, tako se razilazimo svi, brate. A, kaži mi, da li ti se desilo, ja sam na primjer naveo svoj primjer lični, ono, da mi je prosto postalo malo pomalo i besmisleno kad čovjek zađe u neke godine, ono, da više voli da izađe negde da pije i priča, kao, da li voliš i take neke? Pa, brate, dešava mi se da sednem, brate, ono, u kafiću samo s jednim drugarom ili, kao što sam ti rekao, i sam čak, da iskuliram ono glavu, brate, od svih. Znači, sednem s njim, ispričam se, popijemo, brate, i maltene, ono, kad se kafić zatvori, idemo u kući. Ne mora to da bude sad, ono, izlazak do kraja, brate, tako da, volim i to, brate. Ono, pubovi, barovi, tako nešto. Pa, najobičniji kafić, bukvalno, brate, da sednem, ono, popijemo, brate, flašu, dve, zavisi. Čisto da se mi ispričamo, razumeš, ono, dotaknemo se nekih tema i... I tu nema bahaćenja. Pa, prijatelj. Brate, kako kad, bude, brate. Ali, bude i na takvim mestima bahaćenja. Bude, brate, ono, dođe ti, brate, razumeš, popiješ i onda ti samo dođe i ono, klikne nešto i to je to. Ali, retkost. Uglavnom je to neka, ono, mirnija varijanta, brate. Ali ti se desilo nekad da nemaš apsolutno para, ali moraš da se izbahatiš s poslednjim parama? Pa, brate, znaš kako? Mislim, sad šta bi ti rekao, brate. Znam da me uvijek čeka, brate, ujutro novac, brate. Razumeš, zato što ja, brate, ne lupam, ako sam planirao večeras, brate, pošto uvijek imam tu neku, kako da kažem, granicu, lupam, dajem primjer, sad 500 da potrošim, ja ponesem 200-300 više, ono, minimum, lupam, ovo je skroz primjer, ali kući mora da me čeka nešto, da me sutra čeka novi dan, brate. Kažu ljudi da to uopšte nije, kad imaš puno para, da to uopšte nije gaz, da je fora da daš platu petog i snalaziš se onda do... Pa ne, brate, ja ne mogu tako, zašto ono, to mi je ono više od danas do sutra, brate. Razumeš, i onda, brate, šta, jeste, brate, dobar trip, brate, izađeš da, mislim, dešavalo mi se da puknem velike svote novca za večer, brate. Koliko je najviše što si ikad pukao? Pa, brate, blizu dve. Blizu dve? Da, i to su, brate, bile baš ono, da kažem, pola gluposti. Dao sam, brate, na trafici po 100 evra, u pekari 100 evra, znači ono, kad mi je prepričavano, katastrofa. A nisi, ne sjećaš se ničeg? Pa, brate, onako. Znači, uđeš u pekaru i daš 100 evra? Da, brate, ali to nije mi se dešavalo, desilo mi se jednom, brate.
Tipa možda račun možda bio 2000, da kažem, ja nekao 100 euro u redu. Dinara? Da. I ti daš 100 euro? 100 euro u redu, pijena priča, brate. I na kraju, zašto, brate, ja uglavnom posle svake pijene noći završim u hotelu, brate, ono, mislim, uglavnom, u većini slučaja. Nekako mi je, brate, to trip da odem u hotel da spavam, brate. U koje hotele ideš, kako pa to ti se... Pa zavisi, brate, lupam, ne znam, Hilton, ne znam, ono... Metropol, zavisi, brate, gdje si se ono, desilo mi se jednom, da li mi veruješ da nisam mogao da nađem, brate, da sam morao sa more, natiš u 8 sati kući, brate. Nisam mogao da nađem sobu, brate. Prevrnuo sve hotele, brate, u Beogradu. Mislim, ne sve, ali dovoljno da se smorim, da sam odustao da tražim hotel, brate. Do te mere, brate. I obično tako se završava u... Pa, da kažem, ajde, nek bude 40% slučajeva, da ne kažem sada, preteram, ono, ali 30-40, ajde, posto slučajeva, brate. Ne znam, to mi je feeling da odem tamo, da odmorim glavu od svih, brate, i to je to. Bukvalno se isključim do sutradan uveče. I onda opet. I onda nastavak samo, brate, u hotelu naručim i krećem. A jel ti se desi, jel ti se dešava, to jest da imaš neke drugare koji su pijavice, onako, koji idu s tobom samo da što znaju da ne moraju da brinu za pare? Pa, takvi uglavnom gledam da odkačem. Ne volim, brate, okej mi je... Razumeš, lupam, desi se nekada da pozovem nekog i ko je takav i kog znam da razumeš da je zbog toga tu, mislim i zbog drugih stvari ili najviše zbog toga, i onda ga pozovem zato što možda bi baš njega taj dan teo da slušam, brate, zanimljiv mi je, na primjer, razumeš, pa ga pozovem, ali sam svestan da, brate, ono, da je tu, brate, da bi, ono, pio za džabe. A da li postoje neka mesta na koje odlaziš sa posebnim razlogom? Ovaj, na primer, zbog, mislim, s posebnim razlogom u smislu pića, da negde ima šejker dobar, ono... Pa, brate, na primer, kad smo oko šejkera, brate, Stefan Brown, volim da odim to na kraju. A zato ti pitao. Da, Stefan Brown, brate. Ovaj, i tu uzme šejker, je li tako? Da, uzmem 3, 4, 5, zavisi baš, ono, i to je sve izeksiran, brate. Zašto su, ono, uglavnom, ono, slabi, malo te neki ne osjetiš, ali su, ono, brate, da kažem, nekako feeling, brate. Dobar, lep ukus. Da, i ono, sok piješ, brate. A da li ti se dešavalo da izađeš s nekim ko je baš ono... Da ti budeš u ekipi s nekim ko izađe da bi napravio problem, ko je psihopata, apsolutni ili tako nešto? Ne. Ne, mislim, imam drugare koji su uvek spremni, razumeš, ono... Spremni momci, mislim, u svakom pogledu, razumeš, na sve, ali nikada da su u fazonu, brate, da izađu da napravi problem. Nikad ne idu na sebe, naravno, brate, ono, kao ni ja, ali spremni momci na sve, brate. A kaže mi, jel se dešava nekad da ljudi, da pogrešno proceniš nekoga čovjeka? Da, imao sam, brate, i možda da kažem, ali ajde, ne bude x slučajeva, brate, da sam ljude, ono, da su mi bili toliko antipatični do te mere, da sam malo te ne hteo da ih napadnem i tako nešto, gde se kasnije toliko zgotivimo da ne možemo, ja naravno ispričam, brate, da mi je bio antipatičan, da ovo, da ono, brate, da do te neke mere, i na kraju se, brate, toliko zgotivimo da budemo, ono, malo te ne skoro najbolji drugari, brate, mislim, do te neke mere. Tako da bilo je, brate. Bilo je tih slučaja. Bilo je, bude ti jednostavno njegova faca antipatična, brate, ali ništa ne radiš zato što ti taj neko ništa nije uradio. Ali onda posle taj neko dođe do tebe ili neka situacija, naprimjer, nađemo se u istom društvu, brate, i skontaš, brate, da je taj neko skroz normalac, brate, i sve bude full, brate. A da li bi mogao da ispričaš neku smešnu anegdotu koja uključuje neku poznatu ličnost, naprimjer, iz tog estradnog sveta? Sad si me zatekao, brate. A ne bi mogao da se setim sad, brate. Možda kasnije, ali sad u ovom trenutku, brate, ne ih mogu sjetiti, brate. Da, dobro, nema veze. Mislim, na primer, ne znam, Gastuz je dosta duhovit lik. Jao, brate, kad smo kod Gastuza, da, brate, baš je bila na vodi kafanu. I on je tu nešto igrao, brate, ovo, ono, brate, u jednom trenutku, brate, toliko je tišu unazad, brate, i pao je iz onog, brate, separea, brate. A brate, napravio je bukvalno 3 koluta unazad, prosuo si i ustao i nastavio da igra kao da se ništa nije desilo. Tipo ono 3 metra, onaj separe kad suđe skroz desno. Jer bili smo u igrom slučaju u istom društvu. Zvao me jedan drugar tu koji je menadžer i baš on, brate, baš on, kako si ga spomenuo, tako, setio sam se. Da, bit će, nadamo se. Ali on je najluđi, brate, on odmah i da padne, on ustaje, brate,
kao da se ništa nije desilo. Baca odmah foru, brate, na svoj račun i to je da. A gde to sve ide na kraju? Ono, da li se može večno tako živeti? Pa, brate, znaš kako? Može ako nekog ne smori, brate, ali smatram da će u jednom trenutku života da me ovo smori, brate, i da će da budu neke druge stvari, brate, u pitanju. Mhm. A da li čovjek može da nađe poštenu, normalnu i moralnu devojku na splavu? Pa može da se desi, brate. Ali, bukvalno, ti ne možeš da izabereš, brate, gde će da bude ta devojka. Može da ta devojka prvi put izađe tad, brate, na tom mestu, a da nikad pre toga nije izašla i da je baš ti tu upoznaš. Jesi upoznavao nekad kvalitetne devojke tamo? Pa upoznao sam jednom, brate, da mogu da kažem, ono, 100%, brate, da kažem da je bila, ono, u fulu, međutim, nije me zanimalo. Uglavnom, brate, takve devojke ti ni ne zanimaju, brate, smorete odmah i to je to, brate. A kakve te devojke zanimaju? Pa ne, mislim, konkretno, brate, razumeš, ono, u izlasku, brate, kad si pijan, brate, ono, desi se šta se desi, a ovako, brate, uopšte ne razmišljam na te dalje staze, brate, pa ne razmišljam još u tom pogledu, brate. Ali kažem, mogu da kažem za nju da je bilo ono, skroz u fulu. A jel se dešava nekad, koliko se često dešava da ljudi stvarno odu mentalno u auto takvog života? Pa, brate, uglavnom ti neki likovi, brate, koji razumeš, prvo nisu mentalno stabilni inače, brate, još dodatno na sve to, brate, alkohol, nedostatak samopouzdanja, brate, razumeš, i sve to, brate, loš utiče na njih, brate, na njihov život. To je samo dodatno ništa, već su ono nedovoljno, ono, nemaju samopouzdanja, brate. A kad pričamo o godinama, ono, sad smo uglavnom pričali o klincima, klinci ovo, klinci ono, ili ima nekih matorih ljudi koji idu na splavove već, ono, 30-40 godina, da li iko doživeo to? Pa ima ti neki, brate, da ih srećem, ali meni su oni stvarno gotivci, brate, jer ono, brate, ja poštujem to da čovjek ne treba sebe da ograničava, zato što ima lupan 40 godina. Mislim, neko kaže, brate, treba bi možda da ima ženu, ovo, ono, ne znam što, ako je tom liku lepo i dalje da živi takav život, brate, još ga ja vidim srećnog na splavu, nasmejanog, brate, meni bude drago, brate, iskreno, toko da je srećen i tako, brate. A da li su ljudi uvek, kada ih vidiš tako srećene, a da li su ljudi uvek kada ih vidiš tako srećene na splavu, da li to znači da su oni stvarno srećeni? Pa ne mora da znači, brate, ali s obzirom, znaš kako imaš, brate, one koji izlaze, brate, zbog nečeg što su, brate, ne znam, možda nesrećni pa izlaze i piju zbog toga, a imaš neki što izlaze što ih to stvarno ispunjava, brate. Na pozitivan taj način, brate, da nemaju nikakvu ni tugu, niti bilo šta, brate, loše iza sebe, izlaze prvenstveno zbog izlazaka, ne da bi neku tugu lečili alkoholom, brate. A da li si ti ponosan kad pogledaš na to što ti je izašla slika u novinama kako voziš i pijaš? Ne, brate, ne, iskreno, prvo sam se, brate, smejao, pošto sam bio u tom trenutku pijan, jer video sam, brate, Keva me zove, brate, rekao šta je ovo, listam pozive unazad, pošto me zvala na Messengeru, kada ono blic, brate. Kasnije mi šalje drugar, brate, snimak, isječak, brate, sa prve, pošto je bilo na TV-u. I onda sam se već malo iznervirao, brate, ono iskreno ti kažem, brate. Zato što, posle su odmah izmenili, ja sam zvao i rekao, kao, brate, s kojim pravom vi stavljate moje prezime, razumeš, i odmah su sklonili, ono, Dragović, kao. Razumeš, jer bukvalno to je, koliko god ljudi, lupa mi da zna da je bio viski u flaši. Po onoj boji može da bude, brate, Ice-T realno, brate. Ima istu boju, brate, mogo sam, pošto već kažu nekad, nas prozivaju da prosipamo vodu, evo, nisam pio Jack, pio sam, brate, Ice-T, brate, iz flaše Jack Daniels. A kako reaguješ na to? Na to? To su česte prozivke? Ma, to me uopšte ne dotiče, brate, ja znam sam za sebe ko sam i šta sam, brate. To kad ti napišu sipo si vodu, jel da se dešava to, realno? Pa bilo je možda 10-15 poruka, brate, ali to su neki ljudi, brate. Razumeš, opet, kažem ti kojima odgovorim i na kraju, brate, ovo ono, promene. Ne to, nego mislim, da li se dešava da ljudi stvarno prosipaju vodu i sok? Pa, brate, mislim da da, iskreno, mislim da da. Ili te promo flaše, brate, jedno je kad ja prospem flašu od 300 evra, jedno kad ti prospeš, brate, Smirnov od 3000 dinara. Razumeš, 10 puta razlika, brate. Tako da ne može moja flaša da se poredi s njihom, a i meni je nebitno da li je lupom Smirnov ili to... Šta god da mi se u tom trenutku našlo da hoću da prospem, ali uglavnom je mojet, pošto je nekako ono, to standardno, brate, po meni, brate, ne znam, od početka, brate, mi se to svidelo za prosipanje i samo to uglavnom, mislim, bude to i vodka, viski, ali, kažem ti, nije isto
promo i premium flaše. Znači, tebi mojet praktično služi za... Dobar, te služi mi za ukras, za početak večeri, ja u jednom trenutku mi služi samo da ga prospam, pošto se neće popiti. Jel piješ to? Pa desi se da popijem, ali baš retko, brate. Baš... Ne voliš to? Pa ne, mojet ne, ono, Dom Perignon mi je okej, okay, ali ono... Generalno, brate, volim samo votku, brate. Mislim i viski, ali ono, prvenstveno votka, brate. Znači, po žestini samo. Po žestini, da. Volim i pivo, ali pivo nadoje, brate. Mislim, generalno volim koronu, leti, ono, osvežavate, brate. Tako da, to je to, brate. Ne, kad si pomenuo koronu, mislim, pivo, ovaj, kaži mi kako je ovo uticalo na tebe kao čovjeka koji ne možeš bez klubova, kako je na tebe uticao karantin? Pa pazi, brate, u tom trenutku sam bio u Kladovu, brate, kad je bio karantin i ono, generalno živim sam. I tako da kod mene, brate, i moj najbolji drug, mislim, tamo u Kladu, jedan od najboljih, isto, brate, tako da, ili se pilo kod mene ili kod njega, brate, tako da nije uticalo to na nas. Nikako, brate, ništa, brate, nije ono, da kažem, jeste nam nedostajalo, ali navikneš, brate, posle nekog vremena. E, si pravio nekad kućnu žurku, ali sa svime što postoji i u klubu, ono, kako da ti objasnim, nisam, sa igračicama, sa... Ne, nisam nikad. Ne, ovo ti ideja. To još nisam, evo, hvala ti na ideji, vrati. To je sledeći za noge. Da napraviš bolju žurku kući nego na freestyle. Da, da, da. A kako, kaži mi, ja to isto moram da te pitam, da li si bio po striptease klubovima, šta se tamo dešao? Pa, brate, nisam, to mi je nekako ono jadna priča i to, brate. Ne znam, zato što, brate, ono, bukvalno, šta, brate, bolje da platim, brate, prostitutku, mislim, i to izbjegavam, mislim, ne volim, možete njim i to, i ovo molim da isto seci, brate, ali, kažem ti, ne volim, ne privlače me tako mesta, brate. Jednom za malo, iskreno, da uđem, zato što nismo više imali gde, stali smo mesto, rekao, brate, šta da idem unutra da me smaraju, brate, tamo ove da sede tu, brate, razumeš, da sedim s njima, ko zna šta se imaju, brate, razumeš. Od polnija bolesti. Pa da, brate, a ako mi je to poslednje mesto, onda je znak da treba da idem kući, brate. Tako da sam bi onaj deo, jeli mi nisu prevo. Da, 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 da. Dobro, a ovaj, šta misliš, kako će, kad pogledaš sad sebe, ono, ti imaš realno i neke godine, i kad pogledaš ono klince od 18, 19, 17, kako vidiš njihovu perspektivu tu? Da li ti vidiš da si nekako iskusniji od njih u nekim stvarima i u kojim si to stvarima iskusniji? Pa, brate, mogu da kažem da, ono, sigurno sam, brate, kao što je neko stariji od mene, brate, mora i ne mora da znači prošlo nešto više, brate, i na ulici, brate, i po gradu, i video svašta nešto, oni tek dolaze u taj period da sve to prolaze, brate, a sad je pritom mnogo gore nego ranije i, brate, dozvoljavaju sebi neke stvari koje ne bi trebali, brate. Pogotovo devojke, brate, pošto pristaju na sve, brate, a i ono, mislim, i muškarci, brate, ono, klinci ti, brate, ono, ništa bolje. I kaži mi, kad smo već kod toga, da za kraj, ono, da zaokružimo celu priču, koja bi tvoja poruka bila omladini? Poruka omladini? Da se ne ugledaju na mene. Šalim se, brate, da prate svoje, kako se, kažem, snove, ono što ih, brate, čini srećnim, brate, da se vode, brate, s tom njihovom svojom, brate, kako da kažem... Logikom. Logikom, brate, to sam i teo da kažem, ali teo sam da da dodam još nešto, ali u suštini, brate, da prate to što žele, brate, da nikog drugog ne slušaju, brate, šta da radi, jer, brate, sam za sam, ako sebi ne misliš dobro, brate, niko drugi ne može, brate, razumeš da ti, ono... Da ti misli dobro. Pa da, smatram da se, ako sam sebi ne možeš da pomogneš, brate, nešto na bolje, i ako ne slušaš nikog sa strane, brate, ko ti jeste, da kažem, roditelj, nema ništa od toga, brate. Jasno. Dobro, Miloš, hvala ti što si bio naš gost. Ništa, brate, uvek. Poštovani gledaoci, gledali ste emisiju intervju u produkciji Balkan Info. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.